godine s kafom. E, a nas sve se dopisujemo, sinoć, ono, oko 12, ja kažem, idem da spavam, ne mogu, ustajem, čoče, moram da radim, ja kažem, spavaj. Ne, ona, ja ne znam kad je ona legla. Ja sam tek oprala kosu. A dobro, ne znam kako si prala kosu, da si normalna, pereš kosu u 2 ujutru. Pa dobro, lagano. Pa to je to, život umetnice, kao, usisavam u 2 ujutru, 3 perem kosu. Ja kao, ja sam se odjavila, ugasila sam ton i ne zanima me ništa. Kaže Kale, ja. U programu su, luđakinje, u programu, u programu. Hvala, dobro jutro. Dobro jutro. Pa dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošli na još jedan zornjak. Danas je 19. januar. 2021. godine. 2021. Jeste se naspavali, ova nova lepša godina. Nismo se naspavali. Niste se na neko se spavali, neko nije. Kako rondaju, pusti muziku. Muziku pusti, molim. Jao, može. Da se razmudamo malo. Paša ti vredi kad ti slepaša, on ima, a ja nemam, osim debelog džepa. On je ružan, ja sam tužan, a zbog tebe još sam dužan. Pozajmljiva o igra, o danju tebi bi dao. Vrati mi, vrati, bundu, bundu, vrati meni, bundu, bundu, vrati meni, vrati, bunda, bunda. Moja bunda, bunda, moja bunda, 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 vrati bundu, bunda, vrati meni bundu, bunda, bunda. Kad sam rekao da si slepa, lud sam bio, al sam krio, ti si znala šta si htjela, pa si otišla vesela, novi sponsor tebi stiže, da te zakiti još više, meni samo vrati krzno, bliz jer crno mi se piše, zato vrati mi, vrati bundu, bundu, vrati meni. Vrati meni, vrati, bunda, bunda, vrati mi, vrati, bundu, bundu, vrati meni, bundu, bundu, vrati meni, vrati, bunda, bunda. Bez mene i bez nje. Meni ona ostaje. Ma da. Au! Ona ostaje. Neći pokazali sve vokale. Zubri. Još jedan treba nam bunda. Dobrodošli u jedan zornjak, neobičan nadasve. Ja sam Katarina Sotirević za sve koji znaju, a za one koji ne znaju, googlajte, je li tako? Za ove mlađe generacije. Katarina Sotirović na Google, pa svašta tamo piše. Danas sam za ovim šankom sa kojim inače sedi maca, stoji maca, već nekoliko meseci. A zašto sam ja danas ovdje, a zašto si ti danas tu? Zato što sam u sredu. Pomešali smo učiće. Pokazni, pokazni. Da, da, pokazni. Danas će učiteljica da vas propita neka pitanja. Vidjet ćemo, imat ćete lakše pitanje za prolaz za dvojku. Drugarice, učiteljice, ja volim te igre. Da, da, seksi učiteljica danas. Zato što sam u sredu, kad je bila pravoslavna Nova godina, bila njegov gost ovde, beknula nisam. Pitao me samo... Kako si? Gdje šta ima? I to je sve. Gdje si bolja? E, sad ćeš da vidiš... Kako ćeš danas što da prođeš? Što vidio nisi. Dobro, ja sam spreman za sve, iza su ove... Pa, a kako si ti? Kad sam ti? Ja dobro, Bogu hvala. Ti vrući u toj jakni. Češ tako sjeti do kraja emisije u toj jakni? Pa meni je malo zima. Aha. Malo rastu mi osmice, pa mi je malo onako, sam sad ono... A i ni nam jutros nije ugrijala, ni na istok, ni na zapad, ni tako. Šalim se, ona je dobar, odličan i drago mi da te vidim iz ove perspektive. Hvala. Sa nama jutros. Jutro, ne jutro, nego ovog jutra. Ovog jutra. Ja imam tako inače taj problem, to rano je, pa kažem evo sam, pa nije evo sam, nego evo me. Rano je, pa da. Evo sam, to samo papa. Pazi, tema, ajde kao, neka tema ove emisije bude prijateljstvo. Ja sam zato danas dovela u goste
Moje dve najbolje drugarice. Nije ono sad kao neka protekcija sad kao ja tu nešto ove, ali zaista jeste. Normalno. Ali jeste normalno. Odmah smo urgirali. Uvek. Bojana Janković. Ćao Ljubavi, čao. Ćao. Ćao Maco. Dobro jutro. Ćao Milice, čao. Bojana je ustala, Bojana je ustala lagano obzirom da ima dvoje dve male ćerke koje su u školi osnovnoj, tako da smo mi navikle da ustajemo. Yes. Jako rano ujutru, yes. Naspavala si se, super izgledaš za 10:17. Jao, hvala tebe. Pa, usta moja. Izdržat ćeš. Ja, dobro. Ne, Maca će da nas hvali, on će da preuzme to, džentlmenski. A Lady in Red, Julija. Dobro jutro. Dobro jutro. Reći ćemo malo kasnije. Dobro jutro, Ljubav. Što bi rekla? Da, reći ćemo malo Bojana. Kasnije i tvoje pravo ime i prezime. Krštano, rođeno, koje si dobila. Ono, od mame i tate. Mame i tate, kad si se rodila pa otišli da prijave, to je to. Reći ćemo i zašto si Julija, a sa tobom je i danas. Romeo. Jeste, gitarista benda sa kojim inače radiš, band Kamera Darling. Kako je moj Davor? Rakićević. Dobro jutro. Jel tebi danas? Ok. Yes, nije rano super za sviranje? Pa nije. Nije. Bro? No, nije ni spavao. Nije ni spavao. Da, Davor je ovdje došao iz treće smene. Da, sam tako. Je, ostavi telefon. E, pa dobro. Znaš šta? Dobro, poruke stižu. Imamo dva sata da se ispričamo. Ne, znaš šta, ova nova vremena su i meni stvarno fascinantna. Ono, ranije, znalo se ranije, pre 20 godina, kad sam ja počela da se bavim ovim poslom, javnim poslom, pa to nije smelo da se vidi ni tašna, ni telefon, ništa. Sve se nekako ostavljalo iza, u garderobi, u šminkirnici. Sada, gosti danas u emisijama, sede, čukaju, kamera snimi, snimi kako čuka telefon, selfie se hvata, ali dobro, to su ta moderne vremena. Malo prije spomenulo Evosa. Evosa, sam našao onaj riječ koji nanose bol, pored ovo. Možete se vi javiti na 011-306-3466, pa da gavite. Kad bi malo sporije pričao, Dragane Marinkoviću, uvek hoću ti kažem i da uđem u televizor. Vidim stomak odavde, sve vreme mu gledam. Pričaj čoveče. Riječ koje nanose bol. Flizer, avion, flizider, ekspreso, fala, autobus, sumljam. Oktombar. I hvali. Hvala. Znaš ti šta je meni molio šta? Šangarepa. Šangarepa. Slušaj. Se, Miša, pa kako, ne s kim znaš se ti družila? Slušaj, meni moler, a ja dobijam ovako lagani nervni slom 14 puta, dolazi nešto da mi kaže neke tapete treba da se dokupe. I on kaže, ej, morao sam da dokupim još jednu rolnu, hvalila je ovdje još jedna. A ja ovako gledam, da skočim da ga davim. Kako bre duže hvalila, pa nije hvalila, nego je falila. Recimo, hvali. Eto, dobro, nemojte tako. Možete nam se javiti sa vašim traumama. Popite malo tog ekspresa. Imate i kolačiće. Kolačiće, superfit.rs. E, da se nadovežem, mnogo sam srećna što sam ovdje. Na prvo mesto što vidim divne, divne ljude koje ja obožavam iza kamere i koje znam mnogo dugo godina. Tako da sam vrlo emotivna što sam došla. Hvala. Ja se radam da su i kamermani srećni što malo mene gledaju sad ovdje. Nema veze, da. I ovdje divna je tema, prijateljstvo. Prekini da me, ne prekidaj me nekulturo. Dobro, ne mogu vam vikat na meni, nismo u bravu. Pokrenula sam emotivnu priču o prijateljstvu tvu, kako emocija, prekinost. Elem, pusti njega. U svakom slučaju baš je lepo što je ovo tema i mislim da si skupila divnu ekipu. Meni je opet drago što je on ovdje kao neki deo moje istorije sa mnom. I ovo mislim će biti divna emisija, bar za nas sad, za gledalce se nadam da će čuti dobro, nešto. Dobro da nije prava istorija obzirom kad smo rođene. Kako si rekla? Kažem, dobro da nije prava istorija obzirom kad smo Katarina, rođene. Nemoj, Katarina, mi smo mlade žene u najboljim godinama. Tako je. Majke moje, univerzalne, lijepo ovo. Ušpla. I ti si u principu brineta plavuša. Jedine smo gospodine, ja malo. Đorđ Kluni, ovo prosim. Prosek. Normalno. Ja sam prvi put na ovoj crvenoj televiziji. Jesi prvi put na redu? Tako da sam se i obukla u tom stilu, što bi se reklo kako red nalaže. Dobro, ali imaš malo animal printa. Pa to je da vam pokažem moje zmijsko telo. Znate, mislim da televiziji to tako treba. Možeš pokazat kamere, ja bi volio kamere već. Pa onda ovo zmijsko telo. Tako je, molim. A što ga... Izvinite. Ja sam, sponsor mojeg današnjeg outfita je Bojana.
ona mi je donela u pidžamu, misliš, za moj današnji izgled. Zadužena je Hello Kitty maca u vidu i kaće. Volim ja da osjeti ono moj znoj. Normalno. Ona je želela da bude maca, znaš, pa je uzela Hello Kitty. Hello Kitty, mačkica. Hello Kitty, čao maca. Da uđe u tvoju ulogu. Kad smo kod maca, htjela sam da te pitam, nikad te to nisam pitala, ne znam da su te to sad to pitanje 218.000 puta pitali do sada, ali evo ja ću da te pitam danas. Zašto maca? Dragan Marinković, kad si dobio nadimak maca i zašto? Mislim, to je onako baš si... To mi je omiljeno pitanje. Omiljeno pitanje. Šalim se, ona je maca zato što u principu ne znam i mene. Ko će poftati mene sad, ono, ozdrav, ozdrav. I onda ja kažem, je, maca, svi su mi maca. Tako da sam na kraju ja ostao maca. Mene prozvali maca i sad sve za i dan danas ovdje radi. Jesi razumela možda šta rekao? Jesam. Maca, šta ima maca? Stvarno, što je maca? Normalno, pa mac, to činim se. On je u stvari umiljati kao mače. Tako je, i čuda me ima i činim se sad vidjeti sa mac, prozvojim, proći mi novo i to je to. I ja mi zapevat jednoć moje. Ajmo. Hoćemo li, ajmo da bude Romeo i Julija. Znaš da o nama obično kažu pevačima, svi se nešto žale kako je mnogo rano, pa te ne može u 10, pa te ne može ujutro, pa te, znate, mnogo nam je rano, pogotovo kad dođem u jutarnji. Ne mogu, znate šta, ne mogu ja, nisam se ja raspevala, da, nešto, ne bi ja baš sada, ali nama nije rano. Gratis raspevala. Gratis raspevala, mile. Romeo, Romeo, zašto si Romeo? Ja mogu ju dresirati. Romeo, pali onu životnu pesmu koja kaže mi po minus. Minus mi napolju, plus u studiju. Boamer i Rus, ovdje je Rusija. Ovdje je Rusija, minus. Idemo se da porazgovaram. Da, da, sve baš, sve. Jesi li blizu, me bara osjećaj? Čujem li tebe ili srce otkucaj? U ovoj priči sve me navodi na grijeh. Život mi već odavno nema raspored. Ne priznaj nikome da ideš kod mene. Preskoči pitanja i sve stepenice. Kad vidim te za srce, zalijepi se me. Jer je dana esta za me, ti si za pobjed. Trebam te ja i način da okrećeš mi leđa. Zato jer smo razlika ko minus i plus. Amer i Rus, u mom svijetu ti si korova, ja hibiskus. Trebam te ja, nije način da okrećeš mi leđa, zato jesmo razlika, ko minus i plus. Ko Amer i Rus, u mom svijetu ti si korova, ja hibiskus. Minus i plus, ko Amer i Rus, u mom svijetu ti si korova, ja hibiskus. Dvojac Kamera Darling, da, benda Kamera Darling. Inače, Kamera Darling je bend kojeg možete slušati i u Beogradu na raznim mestima. Naravno, o svemu tome možete da se informišete i na Instagramu. Kada se otvori sve. Da, kada se sve, naravno, otvori sada. Dobro vrijeme i prohibicije. Da se nalažemo, ja navijam za prohibiciju. I vrijeme joj je. Sad će stoljeće od obilježavanja Čikaške. Ja se iskreno nadam da će biti naša prohibicija. Mi da pomremo od gladi. Mislim, jeste, ali da se tu ustavili. Ješćemo ove macine kubine. Ješćemo, da. Od čega da živimo, ovo majke ti. Dobro, to, Bože, ovo super fitačka, recimo, uzmimo vam bez šećera. Uzmimo, jedite objesteno, rekisne. Jedite lučakinje. Ko znam kad ćete opet? Pojite ne. Niste jele skoro. Što, ali nema šećera, ozbiljno. Možete jesti. Dobro, imamo vremena. Hoćeš malo papira? Moram. Možeš ne bojem preko... Kad zapeva Bojena, Bojena, kako si s pevanjem? Pojede i onda. Ne znam da pevam, ali imam toliku želju. I, ali to je stalo tako. Ne sprečava mene, ja pevam. Ne sprečava mene što... Ali, čekaj, ali zato si se igranjem, ja znam da si se igranjem top. Vidi, top 0 je danas smo videli na početku Bunda Bunda. Ali na široke auditorijum ovog jutra, koji nas gleda, ne zna da su 90-ih ti početci Bojanini. Je li Ivana bila tu tvoja sestra bez nakanja u priču ili samo ti? Jeste, jeste. Molim te, ispričaj nam priču. Je li bilo ono? Ono, da. Ono, sve je bilo. Pa da, to je baš bila jedna lepa priča. Ne znam, da, to se seća stare generacije. 91. je bilo čuveno takmičenje u Domu omladine, gde su bili... I Funky, mislim sad je to bio, ne znam, i Đogani, svi živi, mislim Dača, ma mislim to Dejan Levaja, eto, ako on sluša, mnogo bi volio da ga pozdravim. Ja sam bila zaljubljena u Levaju.
svi su bili zaljubljeni. Ja nisam, moram da priznam, sve moje drugarice jesu, velika je bila konkurencija i mnogo je bio lep. Nisam ni pokušavala. Ali bio jedan divan, vaspitan i neviđeno je džuskao. Kasnije Dača, Dak, on isto, Igor, cela ta neka stara ekipa, mi smo džuskali i u nekom trenutku smo se spojili sa Tapirima, to su oni tako zvali. Tapiri jeste. I bili smo vokalno, scenski deo, scenski nastup, zato što na mesamu to mi je bio je i, kako se zove, sad sam zaboravila, da, Vučko, on je vozio BMX i pravio neke ludačke pokrete, oni su pevali, mi smo džuskali i godinama kasnije smo zajedno nastupali. Ivana i ja smo igrale zajedno sa ostalim devojkama. Veliki pozdrav za sve njih. Neke sam videla, Đoleta recimo često srećem, Milana i ostale dugo nisam videla, ali jedan divan period, baš divan period kad je džuskanje bilo svima sve, svi su džuskali, svi su pevali i nekako mnogo me podsjeća na jedan zdrav deo mog života. I sad kako je, ne znam, vidim, ima deca koje vole da džuskaju, ali juče sam baš rekla ćerki da neviđeno je to kad neko voli muziku, a recimo nije pevač, ali ta energija koja se dešava kada ti džuskaš i kad to voliš da radiš, to je, ne znam, meni je to bilo, ja sam sanjala da idem u Boston, tamo su bile neke profesionalne škole za džuskanje, meni je to bio najveći san da završim negde preko neke velike škole, međutim ti snovi su otišli sa sankcijama. I eto, možda sam mogla budem sa Janet Jackson. To nam je bio san da džuskamo sa Janet Jackson. Kakve si ti mače? Imaš drvenu nogu i ti... Ja sam isto skači, skači, zaigraju ritmu tom. Ajde, skači, skači, noći ću da napravimo. Pa lijep je to period. Ja sam ga proveo, nažalost, u nekim drugim okolnostima i tako dalje. Ali dobro, nisam ja ono, ali to dizelaš, to nešto. I te žurke, 90-ti i tako da... Šta ja znam? Da ti kažem, ovo sada se, gledam sad, na Instagramu se često pojavljaju neki kao, mislim, sprdanja na račun naših... Sprdnje se kaže. Sprdnje na račun naše generacije koja je odrasla uz idemo na Mars i tako to. Kako je to nekako nama tada bilo normalno i mi to je sve bilo normalno. Dobro, isto bi to, ne znam, ove sad, ovi što se lože, što vuku u fasadu, a misle da je bilo i to. Ne znam, ja ne vjerujem da će za 10-20 godina biti ove žurke. Tako je, ali u ovo vreme je bilo poprilično, što se toga tiče, bezazleno. Nisu teme u pesmama bile kao što su danas. Danas je ovo pakao, što se mene tiče. Ja ne znam šta ću da kažem moje deci koje imaju, čerka ima 8 godina. U klubu sve su kurve i one pjevaju, one pjevaju, da ne, pa sve je to nedostatak toga i ono što su gledali iz filmova, vidiš po spotovima. Pjesme, ja bijelo, kilo mi oko mene. Moje se psipa, to se prosipa. Ličiš mi na Michelle Pfeiffer, opast. Molim, ja valjda ličim nekom. Glumit ćemo jednom zajedno. A trebali bi. Trebali bi. Ovaj, alkoholičak. E, diska ti bi, ti bi kažeš. Ne, iz sebe s filma, dobro znamo, ne, kad ugo ti zakos. Kako je dobar film. Najbolji. Odlično. E, ali 90. jeste s jedne strane, mislim, različito možda ih komentarišeš, ali su fakat deo našeg odrastanja. Tako da nas, mislim, jednostavno to je naše iskustvo. Da. I mi ga pamtimo najlepše, naravno da tu... Jeste, Julija zna po svirkama da sada... Sve više se prosto vraća taj neki trend. Čini mi se da kad god dođemo na neku tvoju svirku da se... Do duše sad se već to pomerilo. Ranije je bilo kao, možemo blok 90-ih, a sad već ima, jel možemo blok 2000-ih? Mi ovako ostali u čudu kao 2000-ih, čekajte, kao da ukucamo na Google-u pa onda tamo poglaš pa to je Indira, pa Mahi, Mahi, Viki, ovo ono. Neke sada te mlađe generacije su odrasle 2000-ih i njima je to potpuno sad ono što je možda nama bilo 90-ih pa smo mi slušali Idemo na Mars. Oni su slušali Mahi, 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 Mahi i to je njima super. Da, da. Podseća ih na to detinjstvo, otkud znam. Ali mislim da u svakom periodu postoji neka malo bolja, kvalitetnija muzika, neka malo drugačija. Neću da kažem loša, zato što ne postoji i to je umetnost. Svaka roba ima svoga kupca. Da, čim to neko sluša, to verovatno ima svoju vrednost. Kad smo kod robe i kupca, od čega se živi? Reklame! Da malo vidimo šta nam se nudi. EPP! EPP! Ekonomsko-propagandni program.
Normalno, gostovski, to je taj Red TV. Ja sam jednom, bila sam tako uživo gost u nekoj emisiji, sad je emisija išla, ja sam tu svašta. Pričala si, ne znam, o mojoj karijeri, novi spot, planovi za budućnost, sve. Završio se taj live, naravno, ja pritom sve vreme nemam pojma da sam u live-u išla svo vreme. Sve vreme. Završi sve, ja pitam, a kad ide ovo? Da znam da javim ono IG, AMIG, MAMI, svima da javim da gledaju. Ovo je kaže, bok te mazo, šta kad ide ovo? Pa ovo je išlo uživo. Tako da, sad, znači, sva sreća sad imam. Jer još ostali. Tako i ovo ide uživo, sva sreća imam Jovanu ovde u uvetu s ove desne strane. E, da vidiš kako je. Da mi suplira, da vidi kako je devi. Muka živa. E, a da vidimo vesti danas. Šta kažu vesti? Kaže ovako. Jingle vesti. Zornjak official. Zvanično, za ove koji su sa srpsko-hrvatskog govornog područja, official, znači zvanične vesti za danas, kaže iz Društva za zaštitu i proučavanje ptica Srbije apelovali su na građane da im dojave ukoliko vide bele rode kako bi se jedinke tih ptica selica koje su ostale da prezime, nije prezime, nego prezime. Moja disleksija, malo imam taj problem. Da prezime u Srbiji evidentirale i adekvatno zbrinule u slučaju potrebe. Ste vidjeli bele rode? Javite. Da, Bože. Vidite. Ako nismo. Dođe jedna do mene. Da. Stiju se neke rode. Molim? Stiju se neke rode. Ne razumijem. Još nekad. Što ti je, baba? Pa ti pričaš. Baba, kako gledaš? Ispustiš mu ova rečenica. Da li si ti za rode spremna? Nisam, mačko, nisam. Nisi više za rode. Ma za one rode, ono. Imaš ti rodu. Bile su rode kod njih. To Milica je za rode. Da Bog, da rode, ba, sve napale. Mada ko zna. Da Bog, da nas sve napale rode. Sledeća vez, Bosna i Hercegovina. Molim, ja je, molim te, to vam interesuje. Kaže, Bosna i Hercegovina se obavezala da neće okupirati mesec, ni druga nebeska tela. E, dobro je. Piše u dokumentu koji je ratifikovan u četvrtak na sednici parlamentarne skupštine BiH u Sarajevu. Reč je o ugovoru, veliko U, o načelima kojima se uređuje delovanje zemalja, da li shvatate šta čitam, delovanje zemalja u istraživanju i korišćenju svemira kojim se BiH obavezuje, između ostalog, da neće u svemiru koristiti nuklearno oružje. Da li BiH ima u nuklearno oružje? Ti nisam je rane šta BiH ima. Maco, to zna sigurno iz koga ruke. Sad ću nešto, ja mislim da je to Fadel Novalić, onaj, čuje, vidim, ono, pratim po društvenim mrežama, verovatno on potpisao, ratifikovao, par... Ne znam, ja ne znam, ostale zemlje, Next EU, da li su ratifikovali, kakve budale, kakve budale, svi. Čekaj, imaš ti nekog Jarana, znaš nekog Jarana iz Bosne koji je bio na mesecu? Mi smo uglavnom krenuli sa prvog Saturnovog prstana. Maca i Lajka su prijatelji. Gdje smo se završavali, to nikad vam ne... To vam već ne možemo reći. Sigurno ih je bilo i na mesecu tvojih. Mi smo bili nuklearno opremljeni, smo bili svakakvim... Znači, zeme bile na mesecu. Bilo sve. Svega je bilo. A jeste vidjeli nekad Batmana i to sigurno jeste u tim vašim pohodu. Čuješ da vidio nas! On nas vidio ga! Kaže, Batman, prvi Batman, broj 1 iz 1940. godine prošlog veka, naravno, prodat je na aukciji za rekordnih 2,2 miliona dolara, što ga čini najskupljim Batman stripom ikada prodatim, piše strip blog. Iako je Batman debitovao u stripu u Detective Comics number 27 iz 1939. godine, tek sledeće godine lik je dobio strip sa naslovom Batman. A na naslovnici prvog izdanja na ulicama Gothama vijorili su se mračni Vitez i Robin. U to vreme strip iz 1940. imao je cenu od samo 10 centi. Koliko su zaradili, svila ti to, 10 centi. A ko zna, znači 2,2 miliona. Ima raznih budala kolekcionarstva, baš ono, moraš biti ozbiljno. Za koliko će se prodati jednog dana ova moja sveska? Mada mi postao filma Joker, omiljen smo vidio. Sad, pošto možete da štampamo učbenike za Dina Ripu po strani. Joker mi je sad vidio. Ovo Jokera, kakav, kako igra, Fred.
kako ko je igra. Kao napravio ga je, napravio. Da. Ne, tačno. Ne radnju koja je napravio. Nema veze s Jokerom, onim Batmanom, normalno. Ona, i to mi je drago. Ja sam mislio da je još meni i onaj gospodin Jack Nicholson. Ako ćemo veće Jokeru i ako ćemo gospodi i plastičnim operacijama nosa. Znaš, kad je ovo, kad je spržio nos, sve je spržio i onda je ugradio onaj hrskavica, sve mi otišlo cupa pupa i boga mi sam pretjerao. Pretjerao, od sad samo 4 puta sediš. Tako da, eto. Ali ja sam se dosta potresla, emotivno me je potresla taj film, ne znam zašto, baš sam se onako izašla sam iz bioskopa prilično ometena. Da, zato što mislim da je danas tu najveći problem otuđenost ljudi i da svako može se prepozna, ne lično, nego globalno, da se ljudi osjećaju sami i koliko su grubi jedni prema drugima, koliko više ne primećujemo ljude na ulici, koliko nema nežnosti, koliko ne stižemo, više se bavimo osnovnim, krucijalnim, tako i najvažnijim stvarima, da se osjećaš udobno u svom kraju, u svom gradu, da nismo nepoznati jedni drugima. Dosta smo svi postali hladni, okrenuti sebi i nema više ni empatije. I mislim, ja znam da je mene to pogodilo, jer šta zapravo takav konstantni način tretiranja nekog do čega može da dovede, tako da mene na tom nivou to... Ja sam radio predstav u Suncu tuđeg neba i ono jedno gdje ja toga čovjek nalazim na aerodromu i ono ljudi odlaze i publika kao da je došla da ga isprati. I to je čovjek koji je odlazio 90-ih pa se opet vrati, u što se vrati, pa opet ima namjer da ode i tako dalje, da ne. Ali je tema da li je sunce pod kojim smo rođeni postalo tuđe. Mislim da je pitanje to svakog čovjeka. Znači, ne samo na ovim prostorima, već suda generalno, da li jednom konglomerat svega toga što se izdešava. Tako da ne znaš koje je tvoje nebo, koje je parče neba. Što bi rekao gospod, moji su nebo vezali žicom, paket aranžman. A kaži mi, jel' ko... Ovo je nebo, crtaj šeme, želiš jednu kopiju moju, da njome vrate nestalo vreme, ali ne dam svoje ja ideale i živeć umjesto neba. I svoji srećnosti sa sobom, ovo je parče slobodnog neba. Sloboda je najveće bogatstvo, pored ovih roda, malo prije spomenuti, ali sloboda je smisao svakog imalo umnog čovjeka. Imamo i vest o pingvinu. Onim te o pingvinima. A posle sam htjela da posle te pitam nešto apropo toga gde si rođen i koliko često ideš, da li ideš tamo. Dobro, ja ću poslije pročitati šta mi je žena napisala o pingvinima. Ajde, kaže, u glavnom gradu Meksika. Koji je glavni grad Meksika? Mehiko. Davor, bravo, Davor, evo, zna. Bravo, Davor, rekao. U glavnom gradu Meksika javnosti je predstavljen prvi... Pa Mehiko, još ne. Pingvin, alo. Dobro, pingvin, normalni sin. Prvi antarktički pingvin rođen van svog prirodnog okruženja. Ovaj mališan je rođen nakon 5-godišnjeg napora naučnika. Brzo je postao miljenik svih radnika u lokalnom akvarijumu koji su mu dale ime Alex. Zaposleni ga nazivaju i princom. Oni ga hrane ribljim delikatesima, specijalno dopreljenim iz Kanade. Znači, zamisli pingvin koji se rodio u Meksiku. Ja želim da usvojim pingvina godinama već. Ajde da vidimo tog pingvina. Alex, kako izgleda danas? Alex, ide prilog. Sladak je, Alex, kako Julija rekla, kaže da ćemo da imamo pingvine sa sombrerom. A stvarno su očekivali da gledate sa sombrerom. Pingvinčića. Da vam ja pročitam, lijep srcu mi je Jovana moja poslala. Kao ovako, misleći na nas dvoje. Kažu da pingvini bukvalno svakog dana izjavljuju ljubav partneru i to glasnim krikom da svi to čuju. Ne mare za ponos i ne znaju za stid.
Kada vide neko koga vole, počinju da plešu, da bi mu pokazali koliko su radosni što su se sreli. Oni su primjer za odanost, jer su monogamni i nerijetko imaju jednog partnera tokom cijelog života, osim kada se dogodi smrt voljene ptice. Nesebični su u roditeljskoj ulozi i na ravnoj časti dijele odgovornost u vaspitanju i hranjenju mladunaca. Zajedno grade i gnijezda za njih, prema mladuncima su nježni, privržene su im bez zadrške. Pingvinima je komunikacija veoma važna, pa tako stalno nešto čučere sa partnerom. Dešava se i da padne svađa, ali se svaka razmirica završi na konstruktivan način. Želim da budem pingvin. Da. Majke moje. Yes, jeste gledali možda nekad na onim kanalima tipa Nacionalna geografija ili ti neki kanali koji se bave tako tim nekim divnim temama o životinjima, kako pingvini kao prvo idu da traže mužjaci i idu da love ribu. I sad oni svi poskaču sa tih nekih litica, hiljade njih u to užasno nemirno more koje onako udara u te stene, ti talasi, onako baš ih onako lome. Da, a ženke sa mladuncima ostaju, one su naravno, kako ja kad ih gledam, one su sve iste, razumiješ, znači potpuno su svi isti, onako za 100.000 ženki i malih ovako pingvinčića, ovi su otišli da love ribu. Oni se vrate, jadni, polupani, krvavi, oni talasi su ih onako udarali u te stene, pite Boga kako su se popeli uopšte do gore, u svom grlu tu u jednoj kesi nose taj ulov i svaki zna gde mu je žena i dete. Normalno, zato što mi ispravan mozak. Jadan, on ispravanu mozak i ova ne dao bo, našla bi ga ona i mozak mu isprala. Bez obzira što je krva u to nemirno more uletio, kao i svaki pravi muškarac. Ma kako zna? Da, zato što bi znaje kad ona, a Jesse dosad. On, frajer, ajkula mu na leđima, kit ga udario po mošnicama, ali pingvin dođe kao svaki pravi muškarac i opet je tako robeo. Kući na vređanje. Normalno, dođe da mozak ispere. Moglo je to i ranije. Pa čeka, malo pre nego. Muškarac, kad bi poklonio ženi malo prije zbog, mjesec, je li mogao biti neke druge dvojke? A čekaj, ti si malo pre rekao da hoćeš da budeš pingvin. Hoću da budem pingvin. Jovana brainwashing kući. Jovana je pingvinca već, tako da žemi to, ali normalno da mora na među hiljadu žena. Poznao bi te, može, molim te, Romeo, poznao bi te među hiljadu žena. Davor. A, može li ta slučajno? Ja ću pjevat, nema veze. Šalim se, ajme. Hoćeš da pevaš? Mogu, sigurno. Nisam te ja pingvin. Šalim se. Znaš ti tu? Ne. Ne znam. Jebigera. Krećemo. Znaš to? Pa to je. Da. Julija. Niko nikoga tu ne bi poznao. Hoćemo malo da pričamo zašto si Julija. O, Julija. O, Julija. Gde ti je Romeo? Zašto si sama? Stvarno si sama? Nema dečka. Da, pa znate kako. Neki od vas se sećaju da sam imala grupu Julija i Julija kad smo bile tinejdžerke. To je neki period ranijih godina kada smo mi imale... To su 2000-te. Da, 17 godina smo mi tada imale kada smo krenule u stvari u taj estradni put. Da, Gane Pecikoze, Violideni tvorac. Da. Za one koji ne znaju, možda ove mlađe generacije, Gane Pecikoze je jedan mag. Estradni mag, da. Menadžer. Stvorio je mnoge, da kažem, učestvovao u stvaranju i afirmisanju mnogih poznatih bendova. Braka, Đokiće, mag. I u staroj Jugoslaviji, i sada u ovoj našoj Srbiji. I taj Tap 011, i Koca Tržan i tako dalje. Mi smo imale sreće da ga upoznamo i da, u stvari, na jednom velikom odmoru smo mi išle u pekaru i htjele da kupimo kiflu. Vi ste, u stvari, ti i tvoja drugarica Jelena. Ja je moja najbolja drugarica iz osnovne i srednje škole, Jelena Mitić. Nas dve smo bile na velikom odmoru i ušle smo u neku pekaru da kupimo kiflu i tu je bio inspektor Blaža. I inspektor Blaže... I baš imaš pravo bez djetica. Kako je to bilo lepo u pekari, zabavno. I mi smo tu krenule da se šalimo nešto sa Blažom i ona se pitao šta radite, jel pevate, pošto smo mi nešto naravno pevušile kao i uvek i mi njemu kažemo ma da, tražimo sad menadžera, mi idemo u Hollywood gotovo. Isto šale, normalno mi imamo u tom momentu 17 godina. I on kaže, aha, stvarno imam ja menadžera za vas. I on uzme onaj papir od kifle, ljudi moji, mastan. I kaže onoj pekarki, izvinite, jel imate hemijsku kao? Samo sekund. I upiše jedan broj telefona od Ganeta Pecikoze i da nam i kaže, evo vam ovaj broj, ovaj čovek vama treba. I mi kao, lepo, super, hvala ti, baš lepo. Znaš kao,
odlično, ko je to? Pa ništa, kao raspitajte se malo, pa kao vidite, razgovarajte s njim. I tako mi odemo kod Ganeta, podesemo neke naše demo snimke koje smo do tada radile, snimale i karaoke neke. Tad smo pevale, normalno nismo imale ništa snimljeno, ozbiljno onako. U stvari, biste kao ideja bile da budete panda na grupi Tattoo, koja je u tome, znate one Ruskinje koje su bile one dve... Pa to su kasnije, to su kasnije mediji povezali. Kasnije su vas mediji povezivali sa tom nekom pričom, to uopšte tako. U stvari nije bila ta namera i ideja, ali naravno... Naša namera je bilo da budemo naslednice TAP 011, K2 i tih tako nekih. Međutim, u to vreme su bile popularne tatuje. Onda, pošto je Jecka imala tako kovrđavu kosu i ličila je na tu jednu od te članice, onda su oni rekli, jao, pa vi ste u stvari kao ruska grupa Tattoo. Mi nismo ni znali ko je to. Onda smo kao, jao, daj da čuvamo pesme. Onda kao, super. A dakle, Julija i Julija? Zašto baš ime Julija? Pa to je Gane tako osmislio u tom momentu, pošto smo nas dve bile Milica i Jelena. A svi znamo da su to najčešća imena u Srbiji i normalno na celom Balkanu. Svaka druga devojka se zove ili Jelena ili Milica. Ako nije Marija, otprilike. I još ja se šalila, ja kažem Milica Popović, ako se upiše moje ime i prezime, ono izaći će na Facebooku, ja mislim 70 Milica Popović, ne možete naći čovjek. 1000. Da, 70.000, samo moja generacija. Šalim se. I onda je njemu to tako bilo interesantno. Ajde da promenimo to ime, pa ajde da bude nešto drugo. Pa onda kao, a nema Rome, ali ima dve Julije. To su ti mali menadžerski trikovi kojima se oni odvijaju. Da, da, da. Super, da, same kao, nema sad Rome. Da, imamo i naše smo i snimke. Naše smo onda iskopali smo. Naše smo i snimke baš iz tog perioda kada su Julija i Julija počele, kada su se pojavili na javnoj sceni. Harale. Pre toga ćemo još jednom da vidimo reklame i nakon reklama odmah gledamo Žurka, Žurka, Julija i Julija. Hvala ti! Prolazi kroz kadar, sedi, da, jeste, u programu smo, u live-u smo. Pogledaj, šta kažete? Sedi jedan, Dragane. Da, da, hvala. A postaće pitanja za dvojku, da dobaciš za dvojke. Danas je usmeni. Usmeni, danas. Nenajavljeni usmeni. Joj. Kakve ste vizionarke bile s ovim trendekama? Pogledaj danas Bojanu. Pa da, sad se smijem. Pogledaj, isti taj. Gledamo, ja kažem, to je to evergreen trenerka, Adidas kao ili neke tako. Kraj 90-ih trend. Da, mi smo se tako i oblačile skroz. Pa da, Bojana. U sportskom fazonu, kao reperke. Malo smo i repovale i pevale R&B i tako neke zanimljive pesme. Bojana, sa tih 90-ih, u stvari, ti si se tada i pojavila. 90-ih. Kad je bilo kad si ti počela da vodiš City? To su... Ono, googlala sam, 90-te, vidi. Ne, to su bile 2000-ice. 2000-te? 2000-ice, tako je. Diplomirala sam 2001. Onda lažu. Čteljice, molim vas, malo se... Ne, zapravo ja sam dok sam studirala još sa sestrom počela da radim. To su neki početci.
dok smo još bila na fakultetu, smo počela da radimo na BK televiziji. Primljene smo u toj nekoj... Bile kao konkurs za voditelji toj generaciji, kada je Jovana Joksimović i nas od, ne znam, 500 izabrao nas desetak. I onda smo bili obučavani i vrlo brzo smo bez iskustva stavljene pred kamere, tako da smo godinu dana provele vodeći nedeljno popodne sa divnim kolegom Savišom. I onda smo zapravo onda, kad je, ne znam, došao fakultet, onda se završi fakultet, to smo batalile i sticam okolnosti po završetku. Sam počela da radim na Metropolisu, to je bila tad gradska televizija. I onda sam opet sticam okolnosti došla na Pink. I to je već bila neka 2002. godina. Ali to je u suštini taj dolazak, odnosno ta kratka forma kao što je bio City. Vi ste u suštini sa tom formom, to je znači bila zabava, to nije bila informativa, pričalo se o temama vezane za muziku, za prosto za neke tako show biznis, za estradu, za sve neke tako te, da kažem, zabavnog karaktera, kratka forma. Vi ste u suštini postavili temelje za sve ovo što se danas radi, sve te kratke forme koje danas imamo, svi u suštini se prate kako je to izgledalo tada kad je City. Kad bi se to desilo, mislim, u suštini, samo što eto, sticam okolnosti, ja sam došla u ekipu, tu su već bili Boško, Marija, Aleksandra, Biljana i... Stanko. Tako je. E, onda sam ja došla u ekipu i... Znaš šta je? Kako pade? Kamerman ona, jedan. Jesi znaš šta je sa Stankom? Sjećaš ti Stankom? Da, ja znam. Pratim ga na Instagramu. Pratimo se zapravo. Veliki pozdrav ako gleda. On je u Norveškoj, on doktorirao je on na lososima radi. Znači, usko je vezan. Ja mislim da je završio poljoprivredni fakultet ovde, ali da se tamo doškolavao i da je baš nešto za losose je stručno. Šta je? Jadan kamerman, šut. Dobro, on je od neki dan ovde. On isto bio sa mnom na mjesec par puta. Tako da, jeste, City je bila super emisija. Neki dan sam ja, pričali smo o tome, znači, ali galerija ozbiljnih likova. Boško je dan danas preozbiljan lik. Irena Karaklajić. I odlični ste bili i imali ste šarma, stila. I imali ste škole i ulične i ove i one i obrazovanje, bili ste vispreni, bili ste, i zato ste i tu danas gdje jeste, neosporno da li u kojem poslu još uvijek na TV-u ili negdje drugo ostvareni ljudi. To je ono što je onako poruka svim ovim mladim, ja koji ulaze u... Jer i oni su u to vreme bili mladi, oni su klinci bili. Ma normalno, imali ste oko 20. Imali ste ono nekako ozbiljno odrastanje. Koje, znači... No ne, baš smo se cimali, bili smo dosta motivisani, imali smo stvarno i podršku televizije da radimo to što radimo i vetar u leđe i zaista smo bili i kreativni, trudili se, svako je nekako imao sebe. Jeste. I ta sloboda ti je davala i šansu da mi smo, ne znam, ja sam, kad je Maradona bio u Novom Vinodolskom, mi smo svi sami bili mali producenti svojih emisija. Znači, ja sam sela s bratom, otišla, snimila, Goga me pozvala u Novi Raka Moždarka, Goga, superstar. Pa smo otišli tamo, snimali Maradonu, gomil nekih pametnih i lepih stvari. Šta li je Maradona bio do dva mjeseca? Koliko ste ostali u Novom Vinodolskom? 7 dana. Normalno. Pa mnogo je bilo. Normalno bilo je to. Mnogo je bilo stvari tu da se snimi, da. Valja ovo, na mali igral, picigena. Ništa ispod 7 dana. Ništa ispod 7 dana, ali ovi... Lepo vreme i super, dobro, ima i danas super sa talentom i deci, ali definitivno je kvalitet taj koji je ovaj karta za opstanak u svakom smislu. Ali eto, recimo, vas dve ste, naravno, svo troje ste završili fakultete, ali niko se, da kažem, ajde kasnije, nije bavio u suštini onim poslom za koje ste se školovali. Ti si, recimo, ti si terorizam, bogami, ili tako? Da, ja sam specializirala. Dobro, ja sam završila političke nauke. Političke nauke. Politikolog, da, ali sam specializirala i masterirala, kad sam dobila decu, terorizam, organizovani kriminal i bezbednost kod profesora Dragana Simunovića. Da. On je i meni predavao. Ja sam bila na političkim naukama. A, Milica, Julija je isto političke nauke, ali ti si novinarstvo, je tako? Da, ja sam master iz novinarstva. I novinarstvo nikad.
Pa eto, nikad. U pevanje, da. Kako u tom ti... nekom da. Momentu, da, dok smo mi studirale, tada je nama to bilo kao, eto, ako se ne budemo bavile muzikom u tom smislu koji smo mi zamislile. To je sam koji je najgore prošao protekli par decenija. Žurnalistika, novinarstvo je danas svi neke kurseve. Ovo predstavljaju se novinarima, imaš i ono, ima ljudi milion koji kao ja novinar. Neopravdano. To je to kad kažeš da si novinar, a novinar sada je sva. Pa ne, to ti kaže, najgore je prošao od svih zanimanja. Najgore je posljednji par decenija. Da se naložujemo ono... Ti si glumac, završio si glumu. U Sarajevu na Akademiji scenskih umjetnosti i piše da je bio najbolji glumac u klasi. Vratno što si bio jedini, je li tako? Pa, normalno. Jedna sam ja dolazio. Ali Maco se imavio glumu. Ali Maco se naravno ostao u glumi, ali... Kaže mi, šta misliš, da li sad i ove nove generacije glumaca ili ne znam kako je bilo u tvoje vreme, ali da li ta zaista ta akademija koju završite i ovi glumci koji su, da kažem, na tuščici ili već ne znam kako dođu do, da li ima razlike, da li se vidi kako ti, te tvoje među kolegama... Nema to veze, ne, u pozorištu ne možeš biti na tuščik, na filmu možeš. A šta vas uče konkretno na toj akademiji? Na tuščik možeš biti na... Šta nas uče na akademiji? Pa da, za razliku od ovoga što budu na tuščici... Rad glumca na samom sebi. To je sjajna akademija i od Stanislavskog pa Boris Stefanović, on je napisao te sjajne knjige. To je prelijep poziv, ali onako i predan si tome u potpunosti. I to je težak je to poziv. Znaš, po defaultu kad kažeš čao, ja sam završila političke nauke, ono, dobro, danas u stvari političari su ono najpoznatiji na ovim prostorima. Ali po defaultu, kad završiš građevinu, ovo ono, nemoj završiti. A po defaultu kad kažeš čao, ja glumac, moraš odmah negdje da si igrao da se ovo. Da, da. Ima mnoštvo talentovanih ljudi koji, nažalost, jako malo rade. Da. Ili skoro pa nikako. Iz ovog ili onog razloga da ne ulazim u tu tematiku. I onaj težak je poziv, onda ima ovih VK, ja i zovem to, akademija, škola koje tako štancuju te ljude, uzimaju im novac. Lijep je to poziv, atraktivan, ali mislim da je problem kod mnogih kolega koji sad studiraju ili su završili, su mladi, tek završili, jeste što su oni još na akademiji glumci, nisu, čemu je ti student glume. Ili student režije ili tako dalje. Polakice, bavi se ti, moraš baviti se time. Ja nisam ni glumačko dijete, ni caguzanji sin. Napravio sam sve svoje, igrao pred mnoštom ljudi i meni je to mangupluk, ne ove. Ja sam igrao u Kamerni teatar, to je bila moja matična kuća. Kasnije u Ateljeju 212. Jeste, da, Ateljeju 212, ali si brzo odustao od tog, da kažem, pozorišnog... Ja, ti baš ne znaš za meni. Ne, nisam uopšte odustao. Ja sam došao na taj nivo da mogu da pravim odluku, hoću da igram, neću da igram. Ako nisam financijski kreativno zadovoljen ili kreativno pa financijski, ne bih te više zadržavao jer vidimo danas smo svjedoci tih nus pojava, što zove, znaš, onaj kaže, grozno je kao oni u realitiju. Ma ja rade, grozno je, kakve serije snimaš, kako te Boga nije stid. Mene je bilo stid kao glumca da zaigram u takvim serijama i sa takvim bedastoćama, sa takvom, to više nije ni amaterizam, to je diletantizam. Amaterizam, sve mislim, najbolje postoje amaterska pozorišta, amaterske pjevačke grupe i bilo je to kulturno-umjetnička društva i to je lijepo. To je kao hobi, ima svoj, ono što si po vokaciji, a bavi se nekim drugim stvarima. Ovo danas, to je najbliže rečeno, nepristojno. A kako je recimo u Francuskoj i u Italiji gde si bio i tamo snimao? Moj igro sam ja svuda i sve zove ovo, to ne normalno, vrlo lijepo. Oni ako me zovu, zvali su me, oni moraju da plate penale u druženju glumanca, onaj zašto nije on izabran, već sam ja izabran. Platiš 40% poreza, u stvari nikad ih i ne vidiš u životu. Lijepo je to iskustvo. Igrao sam svuda po Italiji, po Francuskoj. Radio sam Jim Hackmana, Marise Tomei, Woody Harrelsona. Igrao filmova i radio. Međutim, nikad to nije bilo izazov. Jer uvijek igraju to rade Šerbeđe, da ne je bilo Vanessa Redgrave, ne bi nije nikad zaigrao.
može biti tamo tako to nešto ono i uvijek šta igra rade, uvijek nekog votari doing motherfucker, to nekog slavo, nekim, Rusa. Uvijek se Ruse, da, uvijek naši glume neke Ruse. Uvijek je, ne zna isto brada, on je zajebani ubica i da, to da, da, mene da. Uvijek, nažalost, a ima, a koliko ima ljudi koji su poput Branda, pretalentovani koji sam gledao po Mesu, Bitefu i tako dalje, koji nažalost nisu dio te industrije. Na kraju krajeva kad sam radio filmove vani, nikad niko nije rekao film. Nikak, ne art, art da ne znam kakav. Industry, Quanto costa un piccolo orgasmo. To je kraj i zato je gospodin Kusturica, koji je jedan veliki, eminentni gospodin, kad su radili Arizona Dream, on snimao 3 mjeseca i kaj, ma ne valja ovo, kurc, ne valja, bježi jebo ovo, kaj, zvat ću vas ja, ovi, dva vezana moždana, kođe su pa 3 mjeseca bacio, ma kaki, kaj, ne valja ovo, Johnny Depp, ko je ono igrao ova, bježi, nekad, ja ću se ja vama kad ovo mi nadođe, jer ovo ne, nije ovo, a, nije, ne, i ono. E, to je razlika između tržišta američkog, sve do evropskih film i ostalo, da vas ne uvlačim u tebe, onaj stvar, to nema veze. Mislim da treba napraviti izbor. Evo sad recimo smo sudionici, ima recimo kamionđije. Čo, te, neke stvari se ne smiju dirati. Znaš, poslije pokojno Pajić, Kalje. Ne možeš, Brane Brstina je jedan preduhovit, prešarmantan, pretalentovan čovjek, glumac, kolega. Ali on igrao Radovana III. Uzaludno. Ne možeš ti poslije pokojnog Zoke prići Radovan III. Ne može ova ga ne prekucao igricu, nego zakucao pod robo i hvala, doviđenje. Ne možeš ni odigrati. Nikako, ne, kad pročito tekst ti bi ona u taj kliše koji je uradio. Je li imamo neku muziku iz filma da pevamo noge. Sad? Bolite noge. Pa malo mi je nezgodno, ja, ovo nitnje, mala sam nekako, da. Pa nicam... Ove dvije što smo ostale i ova dva kapilara. Znaš šta, nekako sve vrijeme sedim na ovom levom kuku pa da se podignem. Šta, šta imamo iz filma ono, da pevamo? Samo ako ja smijem reći ovo, ne bih ulazio u tu temu, ne želim uopšte da ulazim u ovaj, ovo, to, ovaj, ovo, htio bih da odbranim kolege. Htio bih da odbranim kolege, kad sam već ono, to kratko. Odjednom se napada FDU, odjednom se napadaju kolege da je to leglo bez čašća, tako ću nazvati ničeg drugog, su neki pisali ne znam kakve bedastoće. Stvar se, postoje sudovi, postoje tužilaštvo i sve kada god, neka oni rade sve te stvari. Ono što je najveća istina, i želim samo s tim da završim, u mom svijetu, svijetu glumaca, tako u svijetu muzičara, pjevača, ljudi koji rade u prodavnici namještaja, bilo gdje, na ovim prostorima, pošto smo mi još uvijek tako društvo kako jesmo, mobbing, maltretiranje, ispiranje mozga, nemogućnost rada, ostvarivanja te sebe kao te ovo, to sve je problem, a to ne odvedem u krevet, mi smo još toliko pedersko društvo, još uvijek, iako ima u njihovom gej svijetu, isto tako, onaj, tako da je na svim frontovima, da se ne diže samo glumaca, ko što ovo mozak mi ispiraju već 3 dana, svuda imaš, maltretiraju te, neš biti zabudu ovo ono ako ne raširiš nogice, svuda, tako da ne treba sad praviti bauka od nas, ona i od moje branše, onoga što sam po vokaciji, toga svuda ima i to je smrt fašizmu i nasilju nad čovjekom, bez obzira ili imaš pišu ili ne. Nasilje je užasno i ovo je metastaza fašizma što se događa i to treba da se iskorijeni u potpunosti. Isto kao kad javna ličnost doživi nasilje, pa o njoj govorimo, ovi vamo udaraju čekićem u glavu, to da. Nešto. To se i ne zna. Zato ili se preskače preko toga. Tako da ostavite nas na miru, toga ima svuda. A postoje sudovi koji će reći da li je neko kriv, nije i ostalo, a Raja iz Murije će znati to, ako je istina, da to ona, ispravi te stvari. Da napredujemo kao civilizacija. Ma ja, mi moramo biti civilizovano društvo, tarasice lažnih predrasuda, vrlažnog morala i predrasuda. Ovaj, i nastaviti sa životom. Šta je bilo? Hoćemo nešto iz film, neke film, neku filmsku? Ako ćemo iz filma, onda možemo iz filma Montevideo. Ajde. Da otviramo Madruganas. Julija i Davor. To je jedna numera na španskom. Ajmo. Koju izvodi Oskar Sala. Sad ćete da čujete ovo. Mm.
sentimientos libres que tuve una vez. Tú la gloria conquistabas, sin lucha me entregué en los brazos tiernos del gran triunfador. Rima juntos tierra y cielo hoy irán a su honor. Vuelve, madrugadas que sabrán el sol. Un momento dulce que pasó. Znaš šta, Obaška, što te znam jako dugo i što smo drugarice, ali stvarno, kad god te gledam na TV-u, kad god si gost negde, ja to zaista onako ispratim pomno i ako ne, u tom trenutku, ako nisam mogla da uvek vratim i pogledam sve to na tvom Instagramu i zaista smatram da si ti toliko... Mislim, prosto takvi glasovi i takva lica i takve pojave kao ti toliko fale na hvale na ovoj našoj muzičkoj sceni. Ja ne znam da li je tebe lepše gledati. Ja sad sam gledala ovaj monitor dok si pevala. To je stvarno neverovatno. I gdje god se pojaviš, toliko lepo pričaš. I divno vaspitanje jedno. Ne, ali i da nisi. Kao ovo je plaćena reklama. Ne, svakako. I da nisi moja drugarica. Ja, da je sad tu devika koju ne poznam, ja bi to isto rekla. Zaista. Toliko treba da se non stop pojavljaš na TV-u i non stop treba da... Prosto da si prisutna, ali pričale smo često, evo, i vas dvoje možete da malo popričamo o tome. Recimo, nas dve stalno pričamo o tome koliko je sada njoj teže da se probije, da kažem, a pritom kvalitet, evo, svi smo videli, čuli sve kako oni zvuči, kako ona peva i kako je to prosto ceo i tvoj bend kad vas slušaju ljudi. Ali koliko je sada teže u ovo vreme da prosto to sve nekako teče normalno i lagano, kao što je bilo nekada pre 20. godina kad sam ja došla u grupu i kada je to sve bilo ko najnormalnije je bilo da ti super pevaš i da si ti u super grupi i da tu nema šta ti nekoga da cimeš za ruku ili da plaćaš, potplaćuješ novinare ili sad ovom jedna... Pa nije baš uvijek je bilo, ne mogu znači, a uvijek je borba bila. Pa ne znam, ali ja stvarno nemam takvu iskustvo. Pa jeste, mislim da na neki način... Ja govorim možda iz mog iskustva, ja stvarno nisam imala... Postoji mnogo nekih talent show-ova, postoji pregršt emisija, raznih realitija iz kojih izlaze neki... ljudi koji su talentovani ili nisu. To ne mora da znači da oni vrede. Ali koji dobiju medijsku pažnju i jednostavno mogu da bolje prezentuju te svoje kvalitete, ako ih imaju, naravno. Ja ću biti iskren, ja sam bio u Velikom bratu iz razloga da bih onaj... Tad nisu bile neke strašne pare, ne brinem da su sad ovi lažu, ali eto. Ali da uđem na tržište. Jer je prije bila Juga, imao 7 televizija, pardon, koliko je bila država, 6. Onaj ovih republika. Onaj, normalno, TV Zagreb, TV Sad, TV Beograd, bilo je vrlo. Sad imaš milion televizije i televizije, mediji, bez kojeg ne možeš u branši, mrtav si. Ali recimo što... Načini da skreneš pažnju na sebe. E, onda je pitanje šta ti imaš u sebi. Tako je. Možeš tu pažnju da opravdaš i da... Druga stvar, kako ti je kućno vaspitanje, kako si odgojen, kako imaš ulične škole, koliko si vakav, nakav, džavo, niz, koliko imaš sreće. Tako je, ali čini mi se da je ranije... Mislim da svako ima svoj put. Jednostavno moraju neke stvari da se prođu da bi se došlo. Tvoj put je sada dosta teži. Tebi je sada dosta teže u moru, da kažem, prosto tih ljudi koji su se iznedrili upravo iz tih reality programa, pa su pevačice, pa su pevači, pa su u krajnjem slučaju
voditelji, nije ni bitno, u svakom slučaju, znači, bave se poslom za koji nisu ni želeli u krajem slučaju da se bave tim poslom, nego ja ti izašao iz reality, kao šta imamo ga, pa mogu bi da budeš pevačica, ajde ti ćeš da budeš pevačica. A ti koja se toliko godina baviš time. Mislim da si ti tipičan primer toga, isto tako i ja, da kvalitet uvek nađe svoje mesto. Evo i ti posle tolikih godina i godinama si na ovoj sceni i dalje imaš posla i možeš da radiš posao za koji si rođena, jednostavno to je tako. Tako da mislim, isto, evo, znaš, mi, band Kamera Darling i ja, mi, bez obzira na tu neku estradnu pažnju koju ja kao Julija tek sada gradim, mislim da smo mi svojim kvalitetom svirke, pevanja, komunikacije s publikom se već pozicionirali i to nama ne može niko da uzme u tom smislu. Ako imaš kvalitet, ako se to ljudima sviđa, to mora da uspe. Jednostavno, nema šanse da neko to ne vidi. Možda je taj put duži na izgled, možda je teži na izgled, ali nije. Jer to je jednostavno iskustvo koje ti stičeš i vremenom dolaziš do toga. I onda kad preko noći postaneš popularan, onda se ljudi u stvari vrate na ono prethodno. E, šta je ona radila ranije, gde je ona bila, da li je potekla lupom iz Farme ili je potekla iz neke totalno druge gradske priče, nevezane za reality, nevezane za taj neki instant uspeh, gde ti se ti kao pojaviš i sad kao interesantan si, pričaš nešto, jedeš, piješ tamo i sad kao je svima to u stvari zanimljivo kakav si ti lik, a ne kakav si ti umetnik, šta ti imaš u tom smislu da ponudiš publici. Tako da, normalno, mislim, svaki put kao mora biti malo trnovit. Da, trnovit. Ali to je čar. Ja bih da mi malo vježbamo. Ne, sad čekaj, stela sam da pitam, ko je u patikama na pod? Na ovaj ovde tu? Što? Iva. Na zdravom telu, zdrav cung. Ajmo. Šta radi Dorčola Cunzela? Dok se mi postavimo ovde. Ajmo, ćemo. Sad ćeš da vidiš šta ćemo da radimo. Ajmo, u zdravom telu, zdrav cung. Normalno, ti i Romeo. Pa dobro jutro. Dobro jutro, lepo. Romeo, ostavi gitaru. Ajmo, Mačko. Dobro jutro, pa naravno. Ćao, Gaši i Iva, jesi li Iva? Idemo. Ostaneš gitaru i vežbamo. Za muške vežbače ili za ženske? Ajde. Ajmo, Mačko. Nema zabušavanja. Idemo. Nema zabušavanja, možda muzika. Pa vrati se. Sad ću. Ma evo, sad ću. Ajmo da pomerimo ovo, možda. Kao... Kaže ovako. A džentlmeni, šta je bre ovo? Ako ti je ne znam, mi ćemo. Nema veze, ti imamo štiklom. Može malo jače muzika, da se zagrejemo, malo ramenca, može? Ajmo, žene, napred. Kakav divan kadar, Bože. Nogice mi radi, idem na poluprst. Dobro. To. I ramena pozadi. Dobre, dobre. Sad se to džoganije, to je to. Ajmo, gore, gore ruke. Dobro. Gledaj sad. Sad neću ti na poluprst, samo ovo radim, okej? To, bravo. Idemo, gore. Gore, gore, izduži. Gledaj dalje. Kratko, samo kratko. Evo, Ivan je dozvogrdilo kao to. Kratko, dole, ramena, spušta. E, hvala ti kao. To je na stara vršanskinja. Nema zabučovanja, vidim. Morila kao. Ajmo napred, sam možda. Jedan, dva, tri, četiri. Moramo ruke da radimo, ajde, to moramo se oblikovati. Ajmo, još. Drugi, treći, četvrti. Ajmo, jedan, dva, tri. Ajmo, struk. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Još. Kao treba ono ispod da nosimo onaj triko, znaš ono? Gledaj dalje. Hop. I gore. Drugi. Mi smo po klubu, kao nama je ovo. Treći sredina, gore. Četvrti. Hop. 1, 2, do pola. Jedan je razgibavanje kao. I vratim se gore. Sad želim ruke da ubacam. I radite mi smolenje. Jedan, dva, drugi, dva, treći, dva, četvrti, dva, gledaj, zadržim se, tu sam, samo ruke rade. Jedan, dva, drugi, to, dva, treći, dva, ravna leđa sve vreme, nisu ovako, to, stomak jako prilepim za kičmu. Jedan, dva, drugi, dva, treći, dva, četvrti, gledaj, zadržim, idem samo ka gore. Kao da mi ne smiješ mi lopati, se spajam sve vreme ovako. Hop, drugi, treći, četvrti, ajmo još. I daći ću iz kadra kao ono. Samo da ne ostanem ovako. Ako ostane, gotovo. Gotovo. To, bravo, ajmo gore. Možemo na pod sad malo.
I jao! Hoćemo zajedno da radimo. Treći pršljan, išijas. Čekaj, imam ovu bubicu, ne znam kako ću stani. Spondiloza, išijas. Znači, ortopedija. Evo me, za sat vremena. Ajmo ovako, na kolenima smo. Okej, hop. I tu ostanem. Spuštam se dole opet na kolena. Jako stegnem stomak. Idem gore, samo tu sam, u čučnju. Može? Može, može. Imamo ritam. Jedan, dva, tri i... Ne mogu. Ajmo, ne mogu, majke mi, samo ti radi. Ajmo, maco, maco, nema zabušavanja, nema, gore. Ne mogu, odrala sam kolena, ne mogu. Hop, ostanem tu. Okrenem se u stranu, okej? Okay? Stegnem jako stomak. Idem na podlaktice. Gledaj šta radim. Koleno ide do grudi. Hop, gore. Jedan, dva. Drugi, malo glutos da radimo. Treći, dva. Ruka može u stranu, slobodno. Četvrti, dva. Promena. Jedan, dva. Drugi, dva. Treći, dva. Četvrti i dva. Naravno, ovo možete da radite i po više puta i više promena. Ajmo druga noga, može? Jedan, dva. Drugi, dva. Treći, dva. Četvrti, dva. Hop, imam promenu. Jedan i gore. Drugi, dva. Treći, dva. Četvrti, dva. Jedan, dva. Drugi samo iz kolena radim. Treći, dva. Zadržim gore, kao da nešto hoću, kao da vučem, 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 gore guram neki tek. Još četiri, tri, dva, jedan i to bi bilo to. Možemo da se istegnemo sada. Hoću da se spustim dole na pete. Polako se izvijem ka napred. Za istezanje neka lagana muzika. Da. Kao da me neko vuče za rukice napred. Guzu spuštam dole do peta. Polako se namaštam sa jedne strane na drugu. Ajmo gore. Imamo jedan udah. Stavimo sedlo sa leđa. Udah, udah, udah. Udah pluća vazduhom. Imamo izdah. Na usta. Hoću jako stomak da prilepim za kičmu. Ajmo još jednom gore udah. Ponovo izdah dole. Dobro, ajmo u turski sed. Polako. Želim da spajam. Prsti, prsti. Peta, peta. Skroz da spuštam dole kolena. Izvijam se iz ramena. Gore. Polako spuštam puls. Hoću da se uhutam. Uhutim za unutrašnji deo. Ok. Polako. Oslonim se na levu stranu. Izvijem ka gore nogicu. Polako može fleksija, ekstenzija. Vratim. Može druga nogica. Idem ka gore. Jako privlačim ka sebi. Ajmo fleksija. Ispustim dole. I možemo jednom za kraj. Ka napred. Udah. I izdah polako se spuštam ka dole. Hoću da osjetim lepo istezanje unutrašnjih mišića, promicača. Polako idem sa desne strane na levu ka gore. I jedan, jedan udah za kraj. I izdah dole. Hvala mi. Vežbajte si on body fit i vidimo se sutra. Hvala Iva, kao hvala, lepo mama. Te je gledati, jao. Znaš što, pa ovo razmeći? Moramo zajedno, nego znaš šta, ja imam zaista problem u glavi. Ja ne volim da vežbam. Pa kako ne voliš? Ne možeš da zamisliš. Ali voliš da pereš zube, što kaže moja mama. Da, volim da... Moraš da znam, sve ja to znam, ali ne... Pazi, pritom je to kod mene, dok se ne nateram, taj moment odlaska na trening je najgori. Ja kad krenem, onda ide mjesec dana. Onda ide mjesec dana u fulu. Ali sve stvar navike, kreneš. Kreneš i to je
to? To je to. Ali dobro, razmrdala si me nakon za početak. Da. Malo se razmrdamo i istegnemo se i zašto da ne? Morala sam da prestanem. Gosti. E, čoveče. Hvala. Evo, bez šećera. Bez šećera. Da. Ćao. Gosti, molim vas, vratite se na svoja mesta. Za dvojku ste danas položili. Za prelaznu ocenu. Fenomenalno. E, a čekaj, ja nisam probala to, te vaše kolače. Daj mi jedan majke ti. Super fit. Ovo su neki orasi. Normalno, možda bude... Daj neki proporuči. Daj orasi. Ne mogu sad, ali poslije ću. Ajde, ajde, Romeo. Ajde, Davore, uzmi. Romeo, zašto si Romeo? Odlično. Julija kamera. Rekićević. Julija. Čekaj, samo sam zaviđe za ovom i suva. Ja, već je, samo ti. Nek si progutala kolač. Julija. Julija. Bebe sirupi. Da, Julija je prošle godine snimila spot. Zove se Još te ima. Pesmu radio Dragan Brajević. Braja. Upravo ćemo da vidimo spot. Pa ćemo posle malo da pričamo o spotu i o pesmi Još te ima. Slušajte na radiju jako često. Prepoznat ćete svi o čemu se radi. Bez najave za kraj ti odlaziš sa njom i okrećeš mi leđa za uvek. I sada sećam se tih očiju kolek, kravate sive krivo vezane. Još uporno ciljam u pogrešnu metu, sa sličnim tebi hranim sujetu. A srce mi tesno da ugodi svima, a tu pod kožom još te ima. Ima te svuda oko mene, progone me sene, iz kutije za uspomene. Ima te još u moje kavi, komu tu otima, ja nestajem, a tebe ima. Još te ima. Ja nestajem, a tebe ima. Još uvek mi je zlo kad pomislim na to, da dobila te jedna gotovo. Kad bolje promislim šta ona ima s tim, jer ti si uvek bio poraz moj. Još uporno ciljam u pogrešnu metu, sa sličnim tebi hranim sujetu. A srce mi tesno da ugodi svima, a tu pod kožom još te ima. Ima te svuda oko mene, progone me sene, iz kutije za uspomene. Ima te još u moje kavi, komu tu odima, ja nestajem, a tebe ima. Lepa, Julija. Joj, čoveče. Tako su me napravili da budem. Znaš šta, htjela sam da vas pitam nešto, Maca. U programu smo. Izvini. Da li ti se putuje na jedne fenomenalne, fantastične destinacije? Da vidimo, recimo, da li ti se ide u zavrtače?
zavrtača. Tako je. Ja nisam izašao iz zavrtača. Ekskluzivna destinacija. Jel ti se ide? Ako ti se ide, ja ti kažem koliko je tamo stepeni. Ja koliko je, a koliko je to vremenska prognoza? U zavrtačama? Tako je, pošto i generalno svi pišu zavrtače. Svi pišu koliko je u Beogradu. Znamo svi koliko je u Beogradu. Znamo koliko je u Novom Sadu. Znamo koliko je u Nižu. Znamo koliko je u Kragovicu. Sve znamo. Ali u zavrtačama, ako hoćete da idete tamo, sutra recimo, ide do trećeg podeoka na skali. Mic po mic, mestimično oblačno. Dalje, Vabriga. Kako? Vabriga. V, Vabriga. Vabriga. Bez briga. Vabriga broji 8 stepeni iznad nule. Koliko? O, tamo za šorci majicu. Koliko broji? 8. U plusu 8. Tamo ćemo u gaćama. Bez brige i bez padavina. Kaže, pračica. Vidi, Rome. Pračica, pračica. Krme u te ran. Krezađe u put. Pračica. Pračica, normalno. Prečica, preke, ljudskolo bliže. Pračica u minusu 2 stepena, minus 2. Pračnu li se šarančić, kako ono ideš? Vendi, pračnu se šarančić. Ma, molim te, pozdrav za Vendi. Pozdrav za Vendi. To su 90-te. To je muzika. To je, kao stari muzički, mainstream. To je to. Pračnu se šarančić. A jargulica? Čemu dalje? Jarbolica? Nije jarbolica, jargulica. Jargulica. Na jargulici. Kao mangulica, samo što nije mangulica, nego je jargulica, jedan stepen. To je sestra od mangulice. Imamo još dva mesta, fenomenalna, egzotična destinacija. Jagnilo, kaže, 3 stepena, polako, uzbrdo, rasta temperatura. Ne menja vam se kuk. To je Jovana dobila, vjerovatno. Ne menja vam se. Vjerovatno je dobila treći moždani, pa je ovo, kakve veze ima Jagnilovac i kuk. Čekaj, stavit ću znak pitanja ovdje da je pitam posle. Šta znači ne menja vam se kuk? A nemoj brzo uzbrdo. Je počela rondati iznutra. Kaže, nemoj brzo uzbrdo, ne menja ti se kuk. Da, ako kreneš mnogo brzo uzbrdo, ovdje kuk. To je samo njoj u glavi moglo da se desi i da ima uzbrdo kad ideš da ti kuk otpadne. Slušaj me, koksa, koksa, što bi rekli stari Latini. Jovana. Ima bez kičmenjak i bez kuknjak. Bez kuknjak. Bez kuknjak. I kaže, Ljuša. Ljuša. Ljuša, mesto Ljuša. Zaljuljala ispod nule 1 stepen. Maradona iz Njuše. Njuše. A ovo iz Ljuše. Ali u Ljuši je vedro. Ja ne znam kako je danas kod nas sad ovdje. Ne vidim, baš bilo je nešto katastrofa kad sam kretala jutros. Divno je, 100%. Sunce. Ja ne volim to zima, zima je, pa šta je? Meni je to katastrofa. Majke mi, ja sam jedva pio. Prošle godine bili smo na ono sredstvo na planini. Ja sam volio zimu dok je otac kupovao drva. Ajde, beži. Da loži smederevac. To je bilo lijepo. Sve ostalo. Vidi da ti kažem, deca su ti velika. A ovi što su naši mali, evo Milica, tek te čeka to. Zašto ne volim zimu? Vidi kad krene da mi dolazi kući šal, kapa, rukavice, skidaj, šuškavac, čizme, pa onda to sve ovom sljedećem, isto to, pa ono mokro, pa ono suši, pa kad krene napolje, opet sve to stavlja kako radeš. A kad porastu, kako pravila, će suza da ti ide? Da, sve će da mi ide, vidi, da, da. Mi je bilo teško, ovo, mi pa. Ne idi bez čarapa. Ne idi bez čarapa. Ne volim zimu, baš ono, baš, baš. Iako sam letnje, mislim letnje dete, ali ja ne znam da će to letnje dete, zimsko dete, ali. Ja volim. Meni je najdraži, majke, me sjećam to, pored zgrade i kino, arena je bilo tamo, Šibica, gdje sam stanovo živio. Sad pustio muziku, neko nostalgično. Da, da, nostalgično. Petko da ocira. Onaj... Pustio nekom legano, znaš. I mi su tu non-stop i moraš kući starati, zovne, hoćemo li ikad. I onda se sankama rodila, one ne ove sad šminka. Nego ono slanina? 200 kila u njima. Otepo sav, znaš, isto Godzilla kad hoda. Da, da. Ovaj, i onda kad uđeš unutra pa krene, mislim, imam centralno lijanje. Jel, otpadaju ti prst od hladnoća. Da, da, zanotice, one bolovi, strašni, no, otkend igmanski marš. Slobodno me otkendite stopala i dlanove. Sve mi otkinite. Daj, nosi to. Dok ne postigneš radnu temperaturu. Da, Juliji je uvek hladno. Slušaj anegdotu. Prošle godine još je bilo jako toplo na polju. Ne, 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 strašno. Mi smo prekjuči bile na kafi, sedim ovako. Ona u jednom trenutku tada došla, imala neke super bež, onako kožne pantalone i lepi džemper onako. I ja sam mislila, to je to. Ne! Ona je ispod toga džempera imala rolku. I rolka ispod. I preko jakna, ovolika kao Joža. Ja neću da se smejem. Ja kažem, ženo, ova je isto tako. Krenemo na kafu, prošle godine. Možda je bio april, onako, neko prelazno vreme. Ja dolazim čizme, jakna, sve.
Kale dolaze u bretelama. Majice na bretele. Majice na bretele, kao mi. Ovdje vidite i jesen, i zimu, i proleće, i sve na nas. A ne mogu, bre, ja se gubam, bre. Slojevi to. Ja se ne znam, ja stalno, meni stalno vruće, nikad mi nije ladno, ne znam šta je ovo. Uzabrela krv, to je to. Klimaks, gospođa, klimaks. Klimaks? E, a kad se ulazi u klimaks? Ja sam, boga mi, 42 pune u 43. Nemam pojma, ja sam toliko mlada da nemam pojma. Kad se to? Ne znam, ja ste u pubertetu, čuo sam za te vaše probleme kod žena. Ja sam slušala dosta. Ja lagano ulazi u magareće godine. Kad nam treba izgovor, reći ćemo da je klimaks. Da je klimaks. Svim godinama. Da, ne znam, baš, mislim, još ništa o tome ništa nisam čula. Kad prođe PMS, onda su u klimaksu. Znam si tog bezobrazuska, malo im 50 godina PMS-a i sad sam u klimaksu. Da malo je prestalo konta, evo ga. Sad je klimaks na 90-te, onda idem, onda počnu vam zubi rast, vještice. Dobro, dobro, a šta ćemo sa vašim pubertetom? Zvončići, ništa, kod nas zvončići. Oni zvončići imaju dobar auto. Normalno, vizi. I to je vrčići, pove, oni mladi, oni kad krenu, onako oni animali, neko pubertetu, što oni mladi, kad vam krenu, pa kad ste ružni, vidi počavali. Ali oni škakiljaju, zaboravila si to. A posle kriza srednjih godina, izvini, molim te, Krizas, pa to gospođa je sad rekla. Samo auto. Novi Lamborghini, Mačić, hvala Bogu sad ovo sve. Kako treba? Devojčica za ručicu. Devojčica brala jagode. Nešto je ubode. Isto je da je mjenjač. A sad su ovi mjenjači automatski. Tako da ima tu sad, to je već druga. A onda nemate problem sa PMS-om, to. Mi, hvala Bogu, nemamo. Mi nemamo. Nemamo mi, oni su prirodno ludi. Normalno, mi imamo jedne svoje probleme, mi je to plovimo. Ja bih se opet vratio na pingvine. Ajkula nas ujede, ovo sve, mi jednostavno idemo dalje da bi svoju porodicu, je tako? Niko nam ništa ne može. Normalno, ali eto, preživjet ćemo. E, moramo još jedno uzbiljiti malo, feminizam. Hajmo da pričamo. Feminizam, zašto, čemu, šta je feminizam? Je li osjećate da sad ove feministkinje, a tu su uglavnom one, znaš, one nedojebane ili doživotno pogrešno karane gospođe, koje imaju neopisivu želju da te izmaltretira, mozak ti ispere, minimizira, te degradira. Šta su ti, jesi ti feministkinje? Kao što ne voli muški šovinizam, on je skonjen. Neka Julia Roberts pusti dlake ispod pazuha, razumiješ, ništa drugo. Nemoj da pustite to, ne govorim o stvar lične higijene, ja ne govorim o stalaktitima. To je feminizam odmah kao evo i feministkinje. Stalaktit, a to je feminizam? Pa da, šale se ljudi. Što? A šale se? Da, da. Imaš ti dlake? Ma nećemo uopšte, ove Zornjak, ono lagane teme. Malo pre smo... Da, malo pre smo pričali o tome koje je letnje dete, a koje je zimsko dete. Kad ste rođeni, mislim, dobro, ja znam, ali ajde da kažemo gledalcima šta ste u horoskopu, da bi vam ja rekla šta ste u zoroskopu, kakav vam je danas, danas sudbina za danas. Džendla za zoroskop. Ja sam 25. septembra, dupla vaga. Čekaj. Šta je Juliji duploj vazi? Duploj vagi kaže 25. septembra, sudbina za danas. Kaže zoroskop vaga, 19. januar. Majstor ste da natovarite sebi posao. Nema potrebe, potražite adekvatnog majstora. Ne, to... Daj mi taj telefon da pozove. Majstore! Halo, majstore. Ne, ne, mi adekvatni majstor, to sami smo svoj majstor, menjamo gume, pa idemo, radimo servis. Pa to je, da, to je najveća servis. Naša mana i vrlina, u stvari, samo ono, sama smo, možda je to vezano za... Smo pod feminizma. Feminizmom, da, mi mučene sve znamo šta ćemo. A šta mi, samo hranjače? I onda menjam sjelicu, a u stvari treba da zove majstora. Majstora, Bojana je isto vaga, ovo važi za tebe. Vodoinstalater, često. Ne si se to normalno, ne vidim što je problem. Znači, majstora danas zovite, ne radite same. Žena mora da sve uradi za sebe, zar ne mačka? Respekt, kao što muškarac ne zna peglat, seljačina, skuvat to peglat, opet prozore, usisat. To su, nemamo, ne postoji muški i ženski poslovi. Tako je. Ne postoje, majke mi moje, i zato žena treba da je mažena, pažena i treba imati sigurnost. I to je ono što privlači muškarca, da je sigurna. Ne, sve to, jel majke tvoje, sigurnost je majka. I to sve da je ono, mora biti malo ovo to, ali ne postoji, sad ona ne zna skinut gum s točka.
Nemoguće da dava to... Kako to ne znam? Jeste riba? Šestnije, riba lav. Riba lav. To je to dama i to je žena mog života. Pa čekaj, zamisli da jesi se nešto ništa, kako moraš da znaš. Ako voziš kola, morao bi da znaš. Normalno, držemo bi da znaš. Ne to, ti boj ili ćeš ostati u život. Slušaj sad za danas za macu, riba. Slušaj, molim te, pogledaj styling. Riba, maca, lav. Vidi ovo, kaže. Danas ste modna ikona. Scena je samo vaša. Bravo, ribo. Bravo, ribo. Izvinjavam. Ja sam rak, nesretnica, večito. Da ne kažem, ne bih da kažem, ono, plači. Pip. Tako je. Pip. Kaže, rak. Plače pi. Pi. Dobro. Rak, u vašem malom raju... Šta sebi, a gdje ti je Bojana? Ona je vaga, isto, pročitala sam za vagu. Pa gdje ti je Romeo bolan? Čekaj. Riba, pa pokrila sam vaga, vaga, riba. Kog? Isto! Jao, vidi ovo! O, Kamilio! Je li moguće 17. mart? To ovo, ono, normalno. Ovo je dobitak na lotu. Riba, vaga, vaga, riba. Isti datum. Skočko, skočko. Karo, Karo. Za mene piše nesretnicu danas, u vašem malom raju je sve u najboljem redu. Ma, to je najljepše. Odlično. A to je svaka porodica i raj. Super, vidite, da. Žive na naše dječice i naše porodice. Kaže, dobro. Ima neki blizanac, kamermani. To je najveći raj. Šta ste? Jarac. Jarac, kaže ovako. Jarac. Dobra ljubavna strategija vam može doneti... Nema nastavak. Uglavnom vam reći će se donijeti. Nema nastavak, majke mi, evo, može doneti... Moju mamu, mama. Znaš tako, šta vam treba da vam se donese? Jovana je opet doživjela možda ni malo slabiji, ali ne, to nećeš saznati za danas. Šta ti može doneti ljubavna strategija? Ne do ti Bog. Šta smo dalje? Ovan, tenzija je pokucala na vaša vrata, ali šta je to za jednog ovna? Za jednu Ninu, recimo. Ninočka je ovan. Tenzija! Normalno da je tenzija, vidi, ja se njima divim. Njihov posao, to, organizacija. Pa kao, nama je super. Nama samo kaže ovdje šta treba da radiš, kada treba šta da kažeš, kad ide džingl, kad ide maca, ostavi telefon. Šta kažu poruke? Rade zovu, kaže da si divna. Hvala. Kaže ona, i tako, ima neke ponude imaš već da te nauči da mijenjaš. Lastivne ili neke poslovne? Ne, moji prijatelji i ljudi koji imaju moj broj telefona su vrlo nelastivni i onako vrlo... Samo da nije Zoka manijak. Zoka, nemoj mi Zoka manijak. Samo da nije Zoka manijak. Hoćemo da pevamo još malo. Ja volim da nešto zapijem. Ajde. Hoćemo zajedno ili zajedno? Hoćemo li, ja? Ja da vas dve ovo možete sad toga. Šta je, amo? Šta? Amo. Evo ja i Kale ćemo jednu da opalimo, koju mi je ona sad ovdje rekla da voli. Da ne lete nikuda. Da ne lete nikuda. Jer su gorko. Jer su gorkog okusa, nije more toliko veliko ni duboko, veliko ni duboko, da u njega stanu sve. Ajmo, Mato! Uspomene na tebe, sve ga hoću. Kaže.
Nije ovo Doris, ovo je magazin. Stari, prvi, onaj prastari magazin. Ja mnogo volim ovo. Ta glašina iz tebe, to nikad neće biti jasno. Imaš 20 kila i sve, čizmama. Tri džempera, vjerovatno. Ispod dve rolike, tri džempera. Da, da, to ima i žena izbaci. To mi je vrlo impresivno kod vas. Pošto ti je tako, majke moje. A zamisli još kad sa mikrofonom uveče kada... Ja više volim ovo, majke. Nešto mi je odvratno isto. Po kafanama, pa ovi tamburaš, kolege, tna, i on ozvuče s bubicom, onaj hec. Pilot mikrofon, tamburaš. To mi je ono totalno, kao panoni, da se ne bude za onim stolom. Rane, dok dobacimo do tebe, nemoj se izgirati. Ali čekaj, to je, a pazi, i vi u pozorištu imate isto to kad bi niste ozvučeni, ali... Znači, si bio u mjuziklu nekad? Musical, jesam nešto... Kakav si s pevanjem? Mislim, sve ono. Imam, radim svoj, onaj kabaret jedan. Šta, kakav sam? Pa to, sa pevanjem, sluh. Pa imam neke pjesme koje mi leže, ali u principu nisam antisluhista, ali onaj, znam, pogodim, ali mi je to... Nikad mi neće biti jasno kako ste naučili to, fiz, gi, se, g... Ja to ne znam i dan danas. Ne, majke mi ti kaže, ne znam. Ja to meni nikad neće. Ja ne znam. Note. Kako ona između nekih taraba ima neka kukica. Da, povisilica, snizilica. Respekt, ne znam, ali za sve moraš biti rođen. Moja mama prelijepo pjeva, majke moje, i ona i tu je starogradske ubija. Ali ja nekako nisam, znaš, imam problem. Kad neko, znaš, ovo to, ja mogu ovako neka laga, znaš, to dole nešto. Bas. A visoko gore kad... To se zove bas. Ali ono, kad neko pjeva prvi meni, ga ovdje gore, i ja ko papak, kako ono, ne, potrebe, ostane na svom. Kaki, ja odijem za njim ko papak. Kaj, ostani na svom. To je terca, šta li je? Ja odo gore. To je terca, šta? Znaš ko je moj stric? To nije se tiski, ja par puta, ne bih mogu. Znaš ko je moj stric? A stvarno mi je stric. Neozbiljno, voš se ne zezam. Ali ja kad sam bila mala, kad god sam se u školi hvalila kako mi je on stric... Ne! Kako on sreće! Ne, ni! Ne, stvarno, svi su mi govorili, kad ja kažem ko mi je stric, oni kaže, e, jeste, meni je Brena tetka, e. Nije majke, meni je stric Daniel... Dobro, ona ko? Daniel Popović, onaj što je pevao Julie, sećate se. Daniel Popović? Tako je! To ti je stric? Stric, majke, od tate, ali jeste, ali zašto se ja prezivam Sutirović? Slušaj, moj otac je trebao da se preziva... E, molim vas sad ti, molim vas, kamermani, za sveta, što bi rekao Maca, za sveta, za skandala, informacija za sveta i za skandala. Ne, ozbiljno, moj tata kad se rodio... Moj tata kad se rodio, njega je napravio Jakša Popović, moj deda, Crnogorac, koji je, znači, Jakša Popović i njegov rođeni brat, damo neki Popović. Jedan je dobio mog oca, a jedan je dobio Danijela. Razumeš? Kontate, kontate relacije. Dobro, znači dva brata, djeca. Slušaj, tako je, ali moj otac nije bio... Tako je, moj otac nije bio priznat. Tako je. Moj deda nije hteo da ga prizna i nije mu dao prezime Popović, nego je moja baba dala Sotirović. Zato sam ja Sotirović. Znači, baba je ona varijanta, nemojte djeco ništa prije braka, udala sam 14. Tako je. Dobro. I pošto je ovaj rekao Popović, ne dam prezime, ne može ja to dete ništa. I moja baba ode... Ne priznati. Ne, tako je, moj otac je dobio... A baba se prezivala Sotirović. Sotirović, jeste. Devojačko i ona mom ocu da Sotirović... Kako se ošćaš tako ono kao vječno... Pa on ne zna. Ne, ti, kako sad, ipak to genetski ima odbačeni i ono. Kako baba, kako se baba zvala? Radmila. Radmila, joj Rado, joj Radmila. Radmila, joj. Šta si sa mnom učinila, joj oči? Sa mnom ništa, da, dobro, tata je bio malo imao i on to malo komplekse zato što zašto nije, prosto zašto... Popović. Popović, zašto nije dobio prezime od svog oca. Ali... A šta baba rekla? Ajde, sine, vidiš kada drastiš. E, ali vidiš... Sve će se zamoriti. Čuj, znači to je to. Da. Tako je, Daniel, eto, vidiš, Đuli, ima neka tajna veza. Ajde, otpjevajte malo, Đuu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 
Sjeća se stigla je sama sa ljetom. Stigla je sama sa ljetom. Evo Kaleđi. Išla je rekla hello. Hello. Boli su nam govorili više od dječji. Kona si zvezda sa neba. Spustila meni na dlan. Znao sam šta ti je krv? Julie.
kad smo već kod te nostalgije. Šta je bilo davno, šta je bilo na današnji? Lopeta, gore. Sve mi ne znam ovo, ono, magar, ono, ja ne mogu! Ja gore, od Evrovizije, vratimo se vrlo. Ja gore organizacije. Ja do životu dugde šalim. O čemu pričaš ti? Ma nema veze, zebavam se. Čoveče, danas imamo... Kontrast, namjerno se uvijek. Jesi ti zaboravio, ima rubrika na današnji dan, juče i... Pa Bona, sad je već prekjuče, naš kad to je trebalo biti. Nije, još je utorak. Još je juče, hajde, sastrićemo. Znači, ajde da vidimo šta se... Na današnji dan, neki dan. Čekaj, samo da im... Kod druga ja vidim, tu je najbolji brat. Gde mi je papir i ovo da nam koji papiru? Stavim ovako, nasunjen za šankom. Ja bio prije tri dana tu na kafi, ja sam poželio tri dana, ono pi. Rekao, brate, otkad ti tu? Čekaj. Evo ga! Našla, kaže ovako. Bravo, bravo, bravo! Kaže ovako, na današnji dan juče, 1968. rođena Dragana Mirković! Ole! O, Luče iz Kasidola, koji mnogi smatraju najvećom zvezdom 90-ih i jednom od najvećih naših zvezda ikada! Idemo kroz Šivike i Livade! Ajde! Tu na našem mestu starom čekaću te ove noći, a znam da si s drugom i da više nećeš doći. Srećan rođendan, Gaga! A znam da si s drugom i da više nećeš doći. Kad bi znao kako čeznem, dok te čekam tu bez nade, da mi dođeš sa osmehom kroz Šljivike i Livade. Tako je! A dalje idemo! 1900, može muzička podloga, Laganica? 1955. rođen je Kevin Michael Costner. Dobar Kevin, dobar. Kevin je dobar, Kevin. Previše očigledan. Mad. Pa prevelik je stereotip. Mnogo je umiven. Nije, ne. O, nemo. Do poštojem. Oooo! Analize ženske. No je Michelle Pfeiffer iz... Pa nemoj, nisi očekio manje od toga. Harvey Keitel? Da, naravno. Bog. Da, da. Voliš te ružne ljepotane? Mislim, teatale. Gary Oldman. Ja sam mislila da ću se nekad, kad sam bila mlađa, udati za Gary Oldmana. Da. Gary Oldman. Ne, Leon, i žanre noga. Ali on, šta on proguta u profesionalcu? Šta tačno proguta? I ova luđakinja, ova mala, Natalie Portman, je li? Da, Natalie Portman. Iako je taj na granici pedofilije, ali je onako sofisticiran, urađen i nije prost. Ne pukla za njim, što je normalno negdje, ali dobro, vrlo je onako... A to je i father figure, znaš, sve tu povezano. Sve, i želje za ocem, sigurnošću, sve. Ja znam da se Juli sviđa, recimo, Javier Bardem. Da, a mene ne, ja nemamo istijuku za muškarce uopšte. Dobro, da, pa stavljamo, da, to je gospoda. Ali sada, ne nekada, nego sada. Sada, znači Kevin Costner, imamo novi, šokantno, Srbija u šoku. Slušajte sad ovo, molim vas, ja sam ovdje stavila znak pitanja, mene zaista zanima šta je ovako, 1535. godine španski konkvistador. Sad kao znaš šta je konkvistador? Ja ne znam, majke mi. Osvajač. Kako? Šta je to? Osvajač. Conquest. Ti znaš na engleskom kao? Blokirat ćeš se sama. Znaš? Kako ne znam šta je na engleskom, ali uopšte nisam mogla da skontam. Jao, lege. Ne znam, joj, pusak, čuvaj Bože. Kada osvoji neki frajer, vidjet ćeš ti. Sramota konkvistador, francisco. Svaki muškarac je konkvistador. Pa ja to osvajač, bolje kaže osvajači. Ego, osvajači, tečevinotr. Dobro. Kaže Francisco Pizarro. Na današnji dan, prije dvije godine. Prije dvije godine, osnovao Limu.
glavni grad Perua. Perua. Kako ide ona pesma? Kanu! Slušaj. Bojana, za sve vas koji ne znate, Bojana je udata za Ognjena Jankovića, malo privatnog života. Naravno, no, to su stvari koje su javne, nije nikakva tajna. Bojanin suprug je Ognjen Janković, jedan od osnivača i frontmena grupe Beogradski sindikat. Jao, Bože, bravo! Bravo, Bojana. To je toliko stara veza. Nije, pa dobro, stara veza za nekoga i nije. Pazi, red gledaju zaista i mlade ljudi. Evo, ja sad kad sam rekla da ćemo danas biti u emisiji dosta naših generacije koji imaju decu tipa 16, 17, 18, 19 godina, ljudi kažu, jao, pa moji stano gledaju red, oni su non stop na red, oni kao... Prosto te emisije su nekako cool za te mlađe generacije koje sigurno ne znaju da znaju za Beogradski sindikat, ali ne znaju za tu vašu... Ne znaju za Manuška. Ne znaju za Deša. I setila sam se kad sam čula ovaj Lima i Peru, oni imaju jednu pesmu. A, da. O kojoj se spominje. Da, ja strašno, ja njih obožavam. Skoro sam nešto i na Instagram kačila. Nešto sam bila onako u nekom emotivnom rastrojstvu, pa sam okačila ono Beograd, onaj spot i to. Da, pa dobro. Stava. Muž mi je strava, baš mi je super muž. Šta da vam kažem? Super. Pozdrav za njega. Pozdrav za Ognjena, da. Inače, Ognjen se bavi i režijom, ne samo... E pa jeste, da, evo da spomenem da je sad završen njegov prvi film, snimanje prvog filma, Zlatni dečko. Snima reklame, snima režije, snima filmove, snima serije, reklame, dokumentarce. Podrška za umetnike i za sve nas. Ne znamo da li je sledeći, da li je neko od sledećih reklama koje ćemo vidjeti, da li je radio Ognjen ili nije, ali idu reklame još jednom. Danas u studiju je veoma zanimljivo, znači niko na svom mestu nije uživo u programu, ali dobro. Znaš šta, možda ovo i nije tako loše da ljudi malo vide. Ma ne, samo vi za opušteno, mi smo krenuli, mi smo već u live-u. Malo. Čoveče, bre. Non stop smo u live-u, ali možda ovo i nije tako loše da bi prosto ljudi videli kako to izgleda. Zaista, ajde malo da mistifikujemo je. Pa da, da jeste da približimo gledaocima kako to u stvari izgleda kada se jedan live radi. Ljudi misle da je to lako, nekada jeste, nekada nije. Nekada gosti ne znaju da se... Da je snimanje počelo, odnosno live da je krenuo. Wow, ajde mace. Okej. Nežno oči. Čekaj, kako keba pokazuje? Znate kako keba? Keba? Ono njegovo ovako, svi pokazuju srce. Samo da keba uzeli. Iza svakog vrena, Dragan Kojić, keba. Šaban, šaban. Čekaj, ti znaš za čuvenu fotku? Šaban, šaban. I znaš za čuvenu fotku kad svi ovako nešto srce ovako, a keba je nešto ovako napravio. A oni misle i grudi se, one ovako nešto je stavio. Oni se, on je kompletan u srcu. Duša. Dragan Kojić keba. Dragan. Znaš ti kad je radio onaj ruski rulet? I gošći ono, poznat ima i Nataša Kojić. Kako tebi ruski rulet na pameti postoje ono? Nataša Kojić keba. Naš film, nisi bio to film. Šta mi ste imali pomoć i kebi ili nekome drugome? Da, rogoćni. I bila je Nataša Kojić keba i kao žena ne može. Nataša Kojić keba. Ja bih volao da dobijem taj film. Imaš ti taj film? Ne znam. To bilo sad, vjerovatno, ko prodat koji je onaj prvi strip Batman za 2,2 miliona. Ima li mi pomoći danas? Ima, sve što tu je onaj Dragan Kojić keba, Nataša Kojić keba. Možda vam mi možemo pomoći. A možda mi možemo pomoći. Može, može. Sve ti je odlično. Slušaj, jingle bell, jingle bell za mama vp. Jedno sam slovo iz možemo pomoći. Nije ni bitno. Kaže ovako, mi verovatno ne možemo, ali Vasa Pelagić može. Pa kaže ovako, rkanje. Za one koji u snu jako hrču, preporučuje se da ležeći zamisle da neće hrkati i da na leđima nikad ne spavaju. Jastuk neka je malo povisoko namešten. Mnogi hrkanje smatraju za sitninu, ne znajući da su neki glavom platili, a naročito ako na leđima spavaju. Za one koji imaju grčeve i ladne noge, najbolje je sredstvo trčanje na prstima. Trčanje na prstima, trljanje nogu oštrom čarapom. Šta god bila oštra čarapa.
neuštirkana. Ovdje se ono ostali nokti odrezali. Bez onog omekšivača, znači perite da biste dobili oštru čarapu, ništa, samo prašak. Mazanje lojem. Slana, loj, maži noge. Plivanje i švedska gimnastika. I švedska gimnastika koja se sastoji u jakom micanju prstima. Tako je. Okretanju stopala i hodanju čas na prstima, čas na peti. Ovo sve zbog hrkanja, ljudi, su ovi normalni? Sve normalno. Ja rane kad budala imaš kad ti zahrče. Rkanje, autosugestija, kaže, nositi neko vreme vunene čarape ili barem vunene krpe ispod pamučnih čarapa takođe je nužno od jako velike važnosti. Kad smo kod rkanja i hrkanja, slušaj moju poruku Milici, sinoć pred spavanje, nas dve se sad dopisujemo, tu sad neki briefing, lagani briefing. I slušaj sad, i sad ja kažem, ma dobro, kao aha, dobro, dobro. I ja kažem, ajde spavaj malo, ja kažem njoj valja zazoriti za zornjak i pevati. I ja kažem, ja da skinem masku i da okrenem kevu na bok jer hrče. Znači, to sam ja njoj sinoć pred spavanje napisala, mama je spavala. Ko hrče, tvoja mama je tvoja mama. Volim te. Mama, ba, ja te volim, mamo, znači moja mama je najveća kraljica, ali je noće sinoć mu ga je dala onako na boku. Ja, bila je umorna. A bila je na boku. Mislim da ljudi najviše krču kad su jako. Šta, je, šta ti nije jasno? Šta vam nije jasno? Ne, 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 ko šta hrče? Majka moja je sinoć hrkala. I kad smo već kod rkanja i ove teme danas... Gospodja se razvila, sad spava s majkom, razumeš? A ti si ovo izbjeljica, jel? Ne. Mama mi je sinoć čuvala decu, zato što danas ne mogu sami da se čuvaju. Jel sam ja došla? Imaš se ljepše, pa kuć se odselih ikad od majke. Ne, ne, dugo smo bili kod moje mame u tom nekom procesu razlaza, dok se nisam skućila. Priča nam malo o razvodu su. O razvodu? Šalim se ba. Ne, ne, ono o razvodu. Ne, o razvodu možemo. Samo da ti kažem, ne, ozbiljno, ja sam jedna od najboljih bivših žena ikada i moj bivši muž je stvarno najbolji bivši muž ikada. Eto, možete ženiti Katarinu Sotirić, Zamalo Popović. I imat ćete fin i normalan razvod. Tako je. Za garantu. Što kažu, jedno garantuje. I garantujem za odličan razvod. To ti je to. Milica se još nije udavala. Čekamo princa, Romea, Julija. Julija čeka Romea. No Romeo. No Romeo. Pravi bebo, pusti muža. Ko će ga napraviti? Čekaj, deda, kako da napravi? S kim? Moramo da verujemo ljubav. Nemojte tako. Šuk, s kim? Pa nema, stvarno nema. Ne mogu na jutarnji program da ne bih opet načao neke ozbiljne teme. Ovaj, šalim se, ne znam s kim, oči moje postoji. Može biti iz neke lude pijane noći. Šta fali tome? Biro ti je lijepo jedno, sutra ne bi te više zadržavao. Da, da. Morat ću početi da mi gresa su suština. Ne zadržava pre nego što začne, pre nego što začnemo. Daj da zapevamo još malo, imamo još 10 minuta do kraja emisije. Moramo pevati. Galence. Šta kažeš? Dobro, ajmo malo pjevati. Hoćemo pevati zajedno ili nećemo? Šta ćemo? Hajde, još jednu kratku zajedno. Hoćemo vrapce opaliti. Morat? Hoćemo ja i ti otpevati jednu pjesmu. Kako da ne? Ajmo ja i ti, ali oči sigurno. Ne, ali ozbiljno. Ja ću da pustim glasa. Mi sigurno znamo ovu to. Ajmo, normalno. 3, 4 sat. U svetu postoji jedno carstvo. U njemu caruje drugarstvo. U njemu je sve lijepo. U njemu je sve nježno. U njemu se sve raduje. Tamo su kuće od čokolade. Prozori su od marmelade. Tamo svako radi ono šta hoće. Tamo raste svako voće. U svetu postoji jedno carstvo. U njemu caruje drugarstvo. Eto! Bravo na ideje, bravo! Jel tema je shodno teme? Znaš, ono, jel bilo dobro? Jel bilo dobro? Fantastično! To drugarstvo je jako važno sačuvati, kažem opet, u emotivnom sam duhu što smo nekako zajedno, znamo se. Ali jeste to prijateljstvo jako važno. Čuvati i imati prave prijatelje kroz život je neviđena stvar. I to je baš stvar koju treba. Ne smemo da dozvolimo da zbog svih obaveza, porodice i svega, zapostavimo ljude koji ti čine život onakim kakvim jeste. Tako da
Ovo, divna mi je tema i divno mi je što smo bili gosti danas. Majke moje, a lijepo je, recimo, nas dvoje. Ja ne volim, ono, svaki dan se čuje. Jebo te, pusti me. Ali, ono, znaš, nas dvoje vidimo se, ne vidimo ovo i tako. Ja volim tako. To mi je drugarstvo. Jer ti nismo poznanici. Tako. Nismo prijatelji, znaš kada je prijateljstvo, to je ono, nismo ortaci, ovo imali smo par izlazaka, zajedničkih prijatelja, poznanika, drugarka, ali uvijek imamo jedno vrlo, jer imamo respekt jedno prema drugom. Tako. Imamo ono, i tu sam, uvijek znaš da sam tu, ja znam da je ona meni tu, i Ivančica, gdje je Ivanović? Ivana sestra, bliznakinja, moju najveću bliznakinju. Jednu od najvećih ljubavi, ali moju prvu. I stomaka moja. Ali dobro, ona je, stani, ona je, kaže, koga najviše voliš? Pa sve su to ravnaš, ne možeš ponoviti. Ni jedno, dvoje djece, pa volim je. To su različite vrste ljubavi. Majka, sestra, da. Ona je sa mnom iz stomaka. Da, zamislim. I onda kroz cel, mislim, specifično je sad, ja zaista imam utisak da je jako to specifično i pričat ću sa drugim bliznacima. Iz stomaka se poznaješ i svo to vreme se pratiš sa nekim. Mislim, niko te ne pozne bolje. Slažem se, svaka ljubav je za sebe, ljubav prema deci, majici, mužu, drugarima. Specifična, ali ovo jeste interesantno. E, a kaži mi, ili vas majka oblačila, pošto nije dovoljno što je očigledno da ste iste, znači iste, ovako dve iste, pa još da ih obučemo, isto, da svi vide iz aviona da su to bliznakinje, razumiješ, to kad vidim, poludim. Jedan majstor je mislio da je lud. Kad smo bile male, stvarno su nas isto oblačili, da je takva bi bila moda. Jako je za blizance, uvijek u horror filmovima se prikazuju blizanci. Prilično tu ima neke malo frikije momena. I znam da je neki majstor došao kod bake, bili smo u vikendici i jedna je bila na polju kod bazena, druga je bila unutra i on nije znao da su tu blizanci. Čovjek je sad vremena počeo se trese, mislio da je lud i došao kod moje bake i ona mu je objasnila. Dosta ljudi su nas mešali i tako dalje. Osjećate li ono, znaš, kad njoj nešto ono... Ne. Nemate tu vrstu. Ne, mi imamo psihičku povezanost koja se manifestuje. Ne mislim fizičku, nju boli noge pa tebe. Ne, nego često me pitaju da li se ona porađala, da li mene bolelo i da li je ubola ili tako neki bolovi. Iako to često navode kao jedna od stvari koje se dešava blizancima, ali psihički da, ali mislim da je to na nivou povezanosti. Kad se s nekim toliko poznaješ, onda se to i razvije. Ne znam, ja sam jedinica. Ja sam jedinica. Eto, Julija ima brata. A mi imamo... Šta imamo? Reklame! A svi imamo reklame. Ja sam za danas spremila, odnosno Jovana je spremila, naravno, ali ja sam je predložila da pogledamo, da samo kratko posle prokomentarišemo te najnovije neke prosto trendove TikTok, Dumb Smash, odnosno neke ljude da vidimo koji su zaista, zaista fantastični u svemu tome i trebalo bi da ljudi saznaju za njih, a kako drugačije nego... u Zornjaku, da pustimo, vidjet ćemo Marka Dubovca, jednog mladog momka i njegov video sa Instagrama. Školu da napusti, samo ne znam kako ćete račune da plaćate. Ja neću da izračunam, bolje da se zaposli. Pa, Miki! Ej, što ću sad raditi? Šalim se, pa ne mora da mi izdržava niko, naravno. Pa moraš onda sad moraš školu da završiš. Pa hoću ja to svakako, naravno, posao na prvo mesto radi sebe, pa. A zašto nećeš da izdržavaš svoju ženu? Pa zato što već imam psa koga trebam da izdržavam i ona ne radi ništa i sedi kuće. Pa dobro, ali... Tako da mi ne treba još jedan dobro, ali što ako... Poredio si me sa Kjerom. Sa psom. Sa psom. Poredio si me sa Kjerom. Sa psom. Dragane, kako ti se čini njegova, pošto je on naravno, mislim, momak koji je onako, ne bavi se glumom, on samo voli da uživa u tome što radi na Instagramu. Dobro, ovo je kao karikaturalost. Da, ali dobar je u tome. Ne znam, ne bi mogu to reći sad ja. Da, ja sam gledala šta bih ti rekla. Ja sam gledala sve njegove ove... Brake neviđene, nešto ono što radi. Jeste, jeste, to je sad... I on je to sad i ona to pogoditi, ono, zna i mene, ono, to postoje u neke replike. Pa šta ja znam? Ono što je lijepo kod toga svega,
jeste što ono raz zezaju i nešto, znaš, pa manje uspješno, više uspješno. To je ono, bitno je zezanje, ali ne treba od toga praviti nekako sve to slovo. Ja mislim da treba napraviti imati. Šta si po vokaciji? Završila si, magistrirala ovo, ti razumije ovo najđu. Mislim da trebaš imati znanje, zvanje i ostalo. A da i biti vloger, bloger, to nema veze jedno s drugim. U njegovom slučaju ovo je zabava i ja mislim da Instagram i treba da bude zabava. Na nivou zabave je okej, a nivou da mi predstavljaš to kao profesiju ozbiljnu i ovo, to kućku svoju, ja nikad neću pristati na te bedastoće jer je to meni najbliže rečeno nepristojno da vrijeđaš inteligenciju i obrazovanje ljudi koji se zaista bave i koji ozbiljno rade svoj posao bez obzira koji je. To su hobiji, zanimanje, to je slatko. Manje ili više, uspješno, manje uspješno. Ali nemoj me to prezentovati da ja tebi sad trebam onaj da budem tu. Julija je skoro bila meta hakera, ali zaista hakova. Svi smo mi mete, budale, bolesnika, eto raznih ima. Da, ono, odeš jedno jutro na Instagram mreže, to je sve jedno ludilo mozga. Tako da svašta može da se desi, pa eto i da vam ukradu Instagram profil. Tako je. Da ga hakuju, da ga ukradu, da bi te ucenjivali za novac, da ti to platiš. Promenili su ti ime, nisi bila julija.music, nego si bila julija.muzika. Oni su to sve promenili, oni su i promenili. Menjali sve šifre, sve pristupe. Mi smo bukvalno svi ostali šokirani da se uopšte neko time bavi, da neko sad preprodaje Instagram profile. Zašto? Pa ja bavim se, pa kupuju te pratioci. Pa danas je ovo, pogotovo mladim roditeljima smo bićeš, i ti roditelj isto. Nije, pa što vas dvoje čekate? Ne razumije, Rome i Julija imamo. Skandalozno. Onaj, naš, to djecu danas, kako odgojiti danas, imam glupu kod gledati, jer da ne bude koliko imaš pratilaca i koliko imaš lajkova. Ko što mnogi ljudi iz javnog života ubacuju svoju djecu ko male da to kupuju. Ti kupuješ brojku koja je lažna. A to mi je smisao života. Zaista ljuda lažiš u stvari. Da, znači ti kupuješ ovinom za uzdanje tom brojkicom na Instagramu. A što djecu ubacuju, to ću. Ma bre, bolešte. Bolest. Bolest. Bespotrebno. Mislim da je Instagram zabavno. Instagram i tebi treba da služi, naravno, i da se promovišeš, da nam kažeš šta planiraš, obzirom da si vratila svoj Instagram profil, šta možemo da vidimo u budućnosti na tom Instagram profilu. Ti si baš aktivna. Na Instagramu normalno sve ono što ja radim profesionalno, to je moj prioritet što se tiče Instagrama, normalno da tamo prezentujem. Evo sad imamo nešto iz ove emisije i da ljudi koji nisu stigli da pogledaju mogu da vide i da znaju kako da okrenu kanal, da premotaju nazad Zornjak i da odgledaju nas. Da li smo im bili zanimljivi ili nismo, to ostaje njima da procene. Ali prvenstveno to, a na drugom mjestu zabava. Zabava. Meni je interesantno mi je da stavljam slike i normalno i naše, one kao kad izađemo i nešto kao uspomene, neki dnevnik, moderna vrsta dnevnika kao što je nekad bilo. Ja sam to imala kad sam išla u školu, ono svesku i onda tu lepim sličice. Dragi dnevniče. Dragi dnevnice. Ne znam dnevni, ali spomenar. Dragi dnevniče. Spomenari su bili kada ti se prijatelji. Stani, pa kako je ono bilo? Simpatija, najbolja drugarija. Da, simpatija, pa onda je bilo ono nešto pa zavrneš. Zavrneš ono parče, tu ima tajna poruka. Da. Sve, sva pitanja redom, sve što nas zanima da saznamo o simpatiji. Da saznamo još malo do kraja šta ti imaš u planu. Ti radiš svoju, već neko vreme radiš svoju emisiju koja se zove Šta žene žele na TV Zdravlje. Kakvi su ti planovi, obzirom da su samo žene, ti da ćutiš, samo žene gosti. Ona feministkinja, ona je divno, jedno stvorenje, meni je mnogo drago. I šta žene žele, Freud nije znao, ali bojela. Da li tvoje žene gosti znaju šta žele? Nek se sme. Žene, sve žele. Da. Sad ću njemu da kažem. Aj gledocima. Zapravo emisija nije nikakva feministička, ali nekako mislim da je pandan, odnosno suprotna neka strana ovih naslovnih strana. Mnogo gledamo savršene živote i sve delo je tako jednostavno i lepo i na dohvat ruke. Naslovne strane, kad pročitaš onaj intervju sa ovoj delo i kažeš evo, znači to je tako lagano levom rukom. Emisija treba zapravo da promoviš jedne osnažene, snažne žene i da ispriča ne iza svakog uspeha, šta stoji iza svakog uspeha, jer
kažem opet, mnogo pričamo o onome, mnogo želimo da dobijemo dosta lažnih slika o tome kako izgleda život. Mislim da kroz tu emisiju žene mogu da dobiju. Starost je zapravo u tvojoj emisiji. Koliko puta nedeljno ide emisija, samo da eto kažem? Jednom nedeljno, međutim sada ćemo da porastemo, pošto se više ne emituju na TV Zdravlju. I sad je u planu da pravim podcast gde ćemo moći malo duže i da, planiram da uvedem i muškarce na jedan bezbolan način, zato što mislim da treba se čuje i njihova... Muškarce sa velikima. Tako je, njihov put je trnovit. Tako je, pingvine. Nije njima lako, mislim. Nije njima lako, ali... Talas jajkule. Našem dragim velikim, bez velikim maca. Šta ćeš ti dalje? Ne znam, popodne moram zadrugu. Danas, sastanak. Nije mi dobro. Nešto kažem, ne znam šta je ovo, danas je sve postalo toliko, može biti da ne mora. U principu uvijek je tako. Ali eto, imamo 1000 planova, ideja, da ne zamaram. Ti si izdržao kao gost danas. Drago mi bio da sam bio tvoj gost. Drago mi što ste došli. Da, Kala, moram i da kažem nešto, da najavim ovako tvojoj emisiji kad već imam tu priliku. I da odhrevamo i da se... Da će nova pesma izaći vrlo uskoro, koliko za mesec dana. Nije bila planirana, ta pesma je do mene došla sasvim slučajno, pošto Braja i ja smo u procesu rada na novim pesmama, ali nismo još uvek uobličili tu našu zamisa. Dobro, znači, čim završiš, javljaš, dolaziš. Ta pesma koja je totalno došla neočekivano do mene, se zove Prinčevi na belom. Prinčevi na belom. Prinčevi na belom. Sljedeći put ćemo o tome, nemojte molim vas sada, ovo ćemo ostaviti za neki sljedeći put. Novi Vinodolski. No, gledali. Koji je spisao Maradona. Hoćemo da odvijemo kako smo počeli, svi u glas ili ćemo da se odvijemo onako kao official. Našem Zornjaku. Zornjak je došao. Neće preći lako noć. Davora, Romeo, kako ti je bilo? Isti si Zoka, Sezam, brat iz Tuzle, inače tvoj kolega, majke moje, ko da sediš? Ukinuće nas. Ukinuće nas, probili smo termin. Neka. A jesmo probili termin. Da, gledajte sutra Zornjak u isto vreme. Maca vas očekuje ovde iza kulta. Hvala na pozivu. Ne, hvala vama što ste došli. Hvala celoj ekipi što me je istrpila danas. Bar sam lepa, ali dobro. Vidimo se sutra, odnosno gledajte red, Zornjak sutra u 10, Maca će biti ovde kao i svakog radnog dana, a ja vas ljubim. Ćao, cijela ekipa, ćao. Volim vas, ćao.